For the middle, short. Left, right, left. That's your nation. Zlatiću. Ćao, to. E, pa evo nas opet u našem malom studiju, da tako kažem. Posle letnje pauze, Posle letnje pauze, krećemo sa novom sezonom. Doduše, mi smo na neki način već krenuli sa novom sezonom pre 15-ak dana, sredinom septembra smo bili u Subotici. Uživo smo krenuli, bili smo u Subotici. Ko je bio u Subotici, video je? Da. Ko je bio na Ekoslaviji, festivalu u blizini Subotice, mogu je da prati nas i naše kolege iz Active Measures podcasta. Nažalost, ne postoji snimak, ali eto, to je bio na neki način uvod u sezonu, ovo je uvod u sezonu ovako, opet kažem, u našem studiju. E sad, kao što smo rekli u prethodnoj, odnosno poslednjoj emisiji u prethodnoj sezoni, pokušat ćemo da napravimo neke promene u našoj emisiji. Za početak probat ćemo da na dve nedelje izbacujemo emisije, što će nam omogućiti da nekako budemo u prilici da taj kraći period između emisija lakše obradimo kada govorimo o aktuelnim vestima i tako tim stvarima. Sa druge strane, malo ćemo drugačije strukturirati emisiju. Počet ćemo sa pregledom dešavanja u prethodnom periodu, zatim ćemo posvetiti jedan deo emisije koji smo poetski nazvali 5 minuta klasne mržnje, analizi i predstavljanju lika i dela određenih figura koje nam na ovaj ili onaj način kroje sudbinu, a koje nisu nužno uvek u fokusu javnosti, i onda ćemo drugi deo emisije posvetiti nekim konkretnim temama koje želimo da obradimo u nešto širem obliku. Na dve nedelje daćemo sve od sebe da ispoštujemo. Ponovo, mi nismo profesionalna emisija, radimo koliko stižemo, svi imamo svoje poslove pored toga, tako da tu je naravno najveći teret na našim prijateljima koji rade tehnički deo. Na ljudima koji se ne vide. Da, koji se ne vide, koji se nalazi za kamere. Obaveze, nas dvojica samo, da tako kažem, kenjamo, a oni ljudi rade ozbiljan deo posla i onda, znači, vezano pre svega za njihove situacije, mogućnosti, želje i tako dalje će se stvar razvijati. Ajmo da krenemo relativno brzo sad u ove ostale stvari, jer za razliku od ovih narednih emisija gde ćemo imati tih nekih dve nedelje između, sada je prošlo nekih mesec i po dana, jeli, od prethodne emisije, pa se tu nakupilo stvari. Ono što smo pratili u kontinuitetu u prethodnoj sezoni je bila situacija sa Eđevitom Piroglom, revolucionarnim borcem koji je posle 3,5 godine pušten iz zatvora, kod nas sprečena je njegova ekstradicija Turskoj, sve te stvari koje su na neki način, ljudi su već informisani, ti štrajkovi glađu i sve ostalo. Mi smo završili prethodnu sezonu informacijom da je on pušten na slobodu i da će on uskoro otići iz Srbije. Nažalost, ta stvar se prolongirala, trajala je više od, gotovo mesec dana je trajala cela peripetija sa njegovim napuštanjem Srbije, i on je na kraju uspeo da ode, i on je sada na jednoj bezbednoj lokaciji, što je onako velika stvar, ali sve to što se desilo, kao što smo i pominjali ranije, je korisno da se podeli vrlo sa... Vrlo važno da se zna, to ćemo detaljno raditi neki specijal kojim ćemo o tome posvetiti, ali evo sad možemo da obavestimo ljudi da je on na bezbednom mjestu. Na bezbednom mjestu, i da, ono što rekao smo, i onda, eto, i to se događa, znači ima i uspeha. Ima i uspeha, pored svih ono gluposti. E sad, ajmo da vidimo, da krenemo da analiziramo šta se sve desilo u tom nekom periodu do danas. Svašta se desilo. Ja bih krenuo od jedne zastrašujuće informacije koja se desila na zapadu, u Velikoj Britaniji konkretno, i koja, ja mislim da prilično dobro opcrtava tu karikaturalnost ideje ovo može samo kod nas. Naime, 5 ekoloških aktivista je u Londonu osuđeno svaki na ponajmanje 4 godine zatvora zbog planiranja blokade magistralnog puta.
zbog planiranja, da, nisu čak ni izveli. Oni nisu čak ni izveli. Znači, ne, oni su samo bili u zaveri. Oni su razgovarali međusobno o tome da bi iz ekoloških razloga bilo dobro da se blokira neki magistralni, čak ni ne ono što se zove highway, nego magistralni put, i za to su dobili svako od njih ne uslovne kazne, nego po 4 godine zatvora. I to je onako jedna informacija... To je u Velikoj Britaniji terorizam. To je znači, u Velikoj Britaniji... Znači, nešto što blokada puta je ono školski primer nenasilnog otpora. Jeste. To je... Upravo, a tretira se kao terorizam i ovo su sve mladi, naravno, ljudi. Da. Oni su dobili po 4 godine zatvora i u britanskim zatvorima koji su katastrofalni, na lošem su glasu, što se, mislim, svi su zatvori na lošem glasu, ali ovi su ono, među lošijim, kao kad se kaže turski zatvori, tako može da se kaže i britanski zatvori. Da. Znači, mi imamo znači, mlade ljude koji će sad izgubiti 4 godine svog života, najmanje, a može i duže, zbog toga što su iz razloga čuvanja naše planete i sprečavanja da svi propadnemo u plamenu kapitalističkog ono, promjene vremenskih uslova, dobili po 4 godine zatvora. E sad, to mislim da je dobar nekako uvod da se osvrnemo na ono što je bilo kod nas, a to su protesti protiv Rio Tinta. Posebno onaj veliki protest na kome je bilo oko 50.000 ljudi po procenama. I to je možda bitna stvar da pomenemo. Recimo, ta procena od 50.000 ljudi, to dolazi od arhiva javnih skupova. Mislim da smo ga pomijali u nekom od ranijih emisija. Apsolutno najpouzdanija procena koja postoji apsolutno, u Srbiji. Da, to su da. Ljudi koje mi znamo, svaka čast, Gubaš i tako dalje, ekipe. Oni u glavu broje učesnike protesta i vrlo je simptomatično, može da se prati kako vladini i antivladini mediji koriste njihove podatke. Kada im odgovara broj koji je iznesen od strane arhiva javnih skupova, onda prenose taj broj, a ako im taj broj ne odgovara, onda se prenose neke druge informacije, ono, drugi brojevi. Svi koji imaju... Nisam primetio, ali ne čudi me. Mislim, ovo je zastrašujuće. Baš zastrašujuće. Znači, kada arhiv kaže da je bilo 50.000 ljudi na protestu protiv Rio Tinta, N1 i svi ostali to prenesu, a država kaže da je bilo recimo 20.000 ili 27.000 i tako dalje, a onda kada se već malo kasnije onaj protest koji je bio ispred RTS-a, opet vezan za Rio Tinto, kad arhiv kaže da je bilo 3.500 ljudi, onda N1 prenosi nekog od organizatora koji kaže da je bilo 15.000. I to je onako baš onako rečita. Profesionalno. Vero. Profesionalno. I naravno, ono što je stvar je da je taj arhiv, sad smo malo skrenuli s teme, ali taj arhiv je vrlo demokratski u smislu da svi ljudi koji imaju pristup Facebooku mogu da odu i da prate direktno, imaju svoj website i tako dalje, da mogu da prate te informacije i da imamo nekako realniju sliku šta se dešava. E sad, taj veliki protest od 50.000 ljudi, to je stvarno ogroman protest. Impresivno je bilo baš da malo vrati veru u nešto ljude, da kažem. Da. E sad, to se sve dešavalo između ostalog u kontekstu dolaska ratnog zločinca Šolca ovde. Da. Cele situacije vezane za stavljanje Srbije kao kolonije u kontekst zelene tranzicije zapadne Evrope i Nemačke pre svega. I meni se čini da za razliku od ranijih situacija sa Rio Tintom, koje su vrlo često imale samo neki, ajde da kažemo, ekološko konzervatorski pristup, da je u širim slojevima se zapravo shvatio imperialistički karakter ovog projekta. I da u tom kontekstu ljudi mnogo jasnije vide, i to se videlo uključujući i na one odlične slogane koji su mladi okačili, ni zrno, kako ide, ni grumen rude EU okupatoru, znači što je stvarno onako jako dobra referenca na partizanske plakate i tako dalje, ali hoću reći da u mnogo širem krugu ljudi se vidi da je to što radi Rio Tinto, koja je naravno multinacionalna kompanija koja radi stvari iz svojih interesa i tako dalje, kako je to postavljeno u jedan imperialistički kontekst. I kako imperialne sile, poput EU, žele da jednostavno iskoriste, zagade neke kolonije svoje, kako bi sebi omogućili ono što oni bezobrazno zovu zelenom tranzicijom. Tako da ja mislim da tu baš bitno i u narednom periodu, mislim, nažalost, videli smo da je taj već sledeći protest bio mnogo manji i oni protesti za uhapšene. To je sad sve tema za jedan poseban segment gde možemo pričati o samim tim protestima, ali bih da notiramo taj prelaz na antiimperialističku priču i da... I reakcije koje su bile, ako mogu samo da kažem, budući da je, mislim, Prle je učestvovao u tom, da kažem, artikulaciji antiimperialističkoj anti-EU
protesta protiv Rio Tinta, odnosno generalno aktivnosti protiv Rio Tinta i da se unese ovaj, ta dimenzija. Reakcija je bila sa strane liberalne javnosti, ono, po mojom mišljenju negde najmalicioznija, mislim, do, partija objavila ono, jedno kompletan stav o svemu tome. Možda, mislim, da dodatno trebalo bi da se pomene, bar i mene najviše iziritiralo. Kako kad se pojavi antiimperialistička perspektiva u nekom društvenom događaju, liberali odmah skoče i kažu nam kako mi delimo protest. Kao nemojte da delite ljude, ovde su ljudi različitih uverenja. To čuvanje jedinstva koje se zasniva na tome da ja ćutim, to je zaista došlo do ovde i to je nešto što više ne treba da prihvatamo. Absolutno. Znači da, što oni malo ne ućute? Tako. Znači, hoće li malo da se isključi i da se negde sklone da ne bi iritirali druge ljude, svi oni koji nam objašnjavaju kako ćemo se osloboditi Rio Tinta zapravo na putu ka Evropskoj uniji. Odnosno na putu ka, dobro, Velika Britanija više nije ovaj, u Evropskoj uniji, ali nije ni to njihovo razumevanje da je zeleni aktivizam terorizam. To takođe postoji i u Evropi i dešavati se verovatno i na taj i na još drastičnije načine. Ovaj, pa čak i Greta Thunberg u Nemačkoj zapšena na nekim demonstracijama. Ne radi se tu, nije to incident, to je zapravo pravilo. To je ono što nam dolazi sa strukturnim prilagođavanjem Evropskoj uniji. Da će ti ljudi na kraju završiti kao teroristi, iako danas samo izgleda da u nekim ovim trenutnim ono, političkim obračunima se pro-EU, pro-liberalne političke snage ovde nalaze na strani naroda. Ono što suštinski dolazi, što mislim, moramo da artikulišemo, jeste da to što nam dolazi na putu ka Briselu je između ostalog označavanje zelenog aktivizma, stvarnog zelenog aktivizma kao terorizma. Pa, i onda, i ovo što kažem, kao to više ućutkivanje, kao nemojte da delite ljude, stvarno znači nemojte vi da delite ljude. Znači, u tom kontekstu čak mogu da pomenem i ovoga koji tebi nije sigurno drag, Jovo Bakić. On je držao neki relativno korektan govor u Novom Sadu, relativno, uslovno govoreći. Taj relativno korektan govor koji ima te elemente antiimperializma je na vrlo sličan način dočekan od strane liberalne publike kao nemojte, molim vas, pa mi smo ovde zapravo za EU. Ali dobro, napravit ćemo jednu posebnu tema, će nam biti sliči Rio Tinto i cela ta priča, tako da onda možemo da se tome posvetimo. E sad, vrlo često živeći u Evropi, živeći na periferiji Evrope, perspektiva nam je provincijalna, bavimo se Srbijom ili Evropom i tako dalje, ili nekim ključnim stvarima, a širom sveta se dešavaju neverovatne stvari. I u negativnom i u pozitivnom smislu reči, ono što sam hteo da pomenem u ovom nekom pregledu je jedan tragičan masakr koji se desio u Bangladešu, koji je potpuno onako, kako bih rekao, kao što rekao, skrajnut i nije u fokusu javnosti. Ja istorijski kroz moje aktivnosti anarhističke i tako dalje imam i kontakte sa ljudima u Bangladešu i pratim situaciju i ovo je na neki način čak i na kraju došlo do mainstream medijama, ali u vrlo ograničenom okviru. Naime, šta se dešava u Bangladešu? Je postojala određene kvote za zapošljavanje koje su bile vezane za nešto slično kao u Hrvatskoj branitelji, pa sad njihova deca imaju prava u Bangladešu, su borci za nezavisnost Bangladeša i njihova deca su imala određena veća prava, veći broj kvota da se zaposla i tako dalje i tako dalje. Izbili su veliki protesti studenata u Bangladešu protiv toga što postoje čitav niz različitih kvota ko može da se zaposli, ko ne može, što je dovelo do toga da je na te ogromne demonstracije, Bangladeš je inače veoma mnogoljudna zemlja, izvedena vojska i policija i ubijeno je preko 200 studenata. Što je neverovatan broj, znači ubijeno je 200 studenata, naravno u kontekstu ubistava u Gazi i svemu, to je mala brojka, ali kako bih rekao, to je zastrašujuća brojka, jedan čovjek je zastrašujuća brojka, da. Kamoli preko 200 studenata. To je takozvani masakr koji se desio tamo i to je kao rezultat nastavak dalje protesti i rajoti koji su se dešavali, ogromne demonstracije su dovele do toga da je premijerka Hasina se preziva morala podnese ostavku, ona je inače proindijski element unutar Bangladeša bila, ona je podnela ostavku, pobegla je iz zemlje
To je, jel je postojala opasnost, došla je i do njene zgrade gde je živela, njene rezidencije i svega ostalog. I neki bangladeški Nobelovac Yunus je postavljen za premijera prelazne vlade. Tako da to je neki događaj onako koji kao potpuno, mislim, vidim da ga niko nije ni ispratio, a toliki broj žrtava mislim da zaslušaju svakako da bude pomenuto. Barem. I ne znamo za njega, verovatno, isključivo zbog toga što imperialna propaganda nije zainteresovana da to pretvori u neksu, iako se radi o 200 ljudi. Da je neko mesto u kome postoje regime change operacija, da je jedan ubijen, znali bi odavno šta se dešava, dakle, o tome bi se pričalo. Znači, e sad, kao što znamo, dakle, za tako, kao što znamo za taj regime change, znamo i za Tiananmen Square. Lažnu priču, jer kao što znamo iz Wikileaks dokumenta, nije bilo nikakve pucnjave na Tiananmen Square, to je američki ambasador iz Kine u to vreme javio. Ali zašto pominjem Tiananmen Square? Zato što sam želeo da kažem nešto šta se dešava vezano za Kinu. Kina sada postaje, kao što znamo, mnogo ozbiljniji međunarodni igrač i različite međunarodne dilove koje ona sprovodi i organizuje smo već videli u prethodnim slučajevima, ali ono što se u ovom periodu koji sad pokušavamo da pokrijemo desilo je jako zanimljiva stvar, a to je prvi put posle verovatno ikada u istoriji se 14 palestinskih frakcija, koje uključuju sve frakcije koje su međusobno suprotstavljene, imaju međusobno različite razloge, neke od njih su zaista i korumpirane, to se zna i tako dalje, ali sve one su se u organizaciji Kine, u Kini okupili i napravili dogovor o saradnji i nečemu što su oni nazvali nacionalno jedinstvo, što onda svakako u kontekstu ovoga što se dešava u Gazi će imati neke svoje posljedice i što na neki način govori o tome da Kina sve veće, brže i brže postaje zapravo globalni igrač koji utiče na dešavanja na svim krajima sveta i na to treba obratiti pažnju, a kažem pogotovo u kontekstu ovoga što je na neki način će svakako biti bitno za palestinski oslobodilački pokret, jer je jednostavno uspelo da se na neki način prevaziđu sve te svi ti sukobi koji su postali ranije. Dobra vest, ali takođe i u kontekstu toga što mi ne odasmo na BRICS. Mi je odnosno na BRICS, to je tačno, dakle, na to moramo da se osvrnemo, ali ja bih se ovdje sad, kad već pominjemo palestinke, osvrnuo na Netanjahua i ovo što se dešava u Izraelu, jer je nastavio se pokolj ljudi u Gazi. Gledali smo one zastrašujuće, meni barem scene, pretpostavljam da i tebi nije bilo prijatno, Netanjahua u američkom kongresu, gde čitav američki kongres aplaudira ratnom zločincu i onako skandira kao velikom borcu za pravdu i tako dalje, što je stvar onako bilo ispod svakog nivoa. Sad ne možemo da ulazimo u sve te desetine hiljada ljudi koji su ubijene, dece, beba, mislim, to su ratni zločini koji će se pamtiti kroz istoriju i bit će upoređivani sa najgorim zločinima istorijskim, tipa nacističkim i tako dalje, jer to jeste to. Jer razaranje koje verovatno više ne može ni da se ni od rekonstrukcije ne izbiti ništa prosto. Pa mislim, jer to je potpuno zastrašujuća stvar i kao što vidimo, to je nastavilo sad da se širi u pravcu Irana, Libana. Onaj moment sa ubistvom dronom ili ranijim postavljanjem eksploziva nekoga po ubijanju u Iranu, to je bio jedan moment, ali onda smo došli do nečega što je mnogo više odjeknulo u medijima, a to je eksplodiranje ovih pejdžera i Tokivokija. Dakle, Mosad je u nekom trenutku proizvodnje pejdžera za ekipu iz Hezbolaha uleteo u taj industrijski lanac i ubacio im je eksplozive koji su onda trigerovani i sad tu možemo da vidimo šta znači terorizam. Dakle, potpuno bez ikakvog procene gde se nalaze ti pejdžeri, da li je neko se nalazi u okruženju civila, jer sve vreme govorimo o napadu 7. oktobra na civile i tako dalje. Znači, mi ovde govorimo o tome da su hiljade pejdžera sa eksplozivima koji se nalazi kod ljudi koji su u prodavnicama, na javnim mestima, kućama svojim i tako dalje, su eksplodirali bez ikakve provere. Znači, civili su ubijeni, mladi ljudi koji su nosili to su ubijeni, ali i ljudi koji nisu nosili, nego su se nalazili u blizini i to pokazuje taj jedan, ako hoćemo koristiti taj pojam, teroristički odnos države Izrael prema ljudima, prema civilima i prema svima ostalima.
I to se nije završilo samo na pagerima, nego su i te, ovi talkie-walkie aparati tak, na sličan način korišćeni. I kao što, a onda i bombardovanje. A znači, onda je krenulo, to se te kažem, da, i to je da, sve bio uvod u ovo što je sada već rat. Rat, da. Jer ovo je de facto rat u Libanu i tu treba vidjeti kako se cela sva razvija i bit će zanimljivo pratiti. Pratio sam neke izveštaje vezano za odnos ostatka libanskog društva prema celoj stvari, znači ne ona koja je vezana za Hezbolah, nego ostalima, koji su naravno na početku bili kritični, ali u trenutku kada je krenuo ovako otvoreni rat i ubijanja civila bombardovanjem od strane Izraela i tako dalje, čitavo libansko društvo se, ili veći deo libanskog društva se sad orijentisao protiv Izraela. Zato što je nemoguće. Ja sam baš na Al Jazeera je bio neki panel u kojem je učestvovala jedna narodna poslanica iz neke liberalne libanske partije, koja je negde pokušala u nekom trenutku da izmuca da je to rat protiv Hezbolaha, da pošalje neku vrstu vrlo, da nejasno nekako kaže pa nismo mi svi Hezbolah, nešto nemojte nas molite, ali nije ni to uspjela da artikuliše do kraja, da to bude nekako jasna poruka. Prosto zato videlo se da je samo jasno da je to nemoguće, da je to glupo reći, da to što Netanjahu njima, na engleskom jeziku, šalje poruku, mi smo u ratu protiv Hezbolaha, a ne protiv Libana, da u to apsolutno niko ne veruje. Ni nakon onoga što se desilo u Gazi, ni kako je i počelo to terorističkom akcijom koja ne bira u Libanu, da kao od te priče, da ajde samo se vi, fini Libanci, odreknite Hezbolaha i onda ćemo mi da se povučemo i pustite nas da njih počistimo i onda će sve da bude u redu, da to apsolutno niko ne veruje. Mi smo pričali, ja mislim još negde odmah posle 7. oktobra, znam da smo u jednom trenutku razgovarali o tome i ovo sad sve više potvrđuje da Izrael je definitivno krenuo u konačno rešenje. Još od, znači, Palestina, i sad se već definitivno potvrđuje da se radi o tome da njima je jasno, vrhu Izraela, državnom vrhu, je potpuno jasno da nikad neće imati ni ovakvu podršku koju sada imaju. Znači, njihova podrška da se obračunaju sa svim svojim neprijateljima, da tako kažemo, svim svojim proklamovanim neprijateljima iz arapskog sveta, ni sad podrška nije Bog zna kakva. Svim svojim susedima, da, bravo. Nikad neće imati podršku. Znači, oni sad prosto ne mogu da stanu. Šta u ovom cugu urade na obračunavanju sa susedima, to su uradili, mislim, uključujući Iran, naravno, i čitavo okruženje, i prosto će ići dokle god može da se gura, do koje god krajnosti može da se gura, naravno, uz američku podršku koja im je još praktično jedina ostala, dokle može da gura ovo, to će prosto raditi. I ono, kao neće se zaustaviti, jer im je jasno, to je njima sad ili nikad. Svaki sledeći put kad krenu, biće samo sve komplikovanije, imaće samo sve više prepreka, i to ovaj Liban očigledno pokazuje. I bojim se da će ići dalje i ono, kao pred svega, uopšte ne izgleda, uprkos stravičnim razaranjima i sve ome što trpi arapski svet oko njih, ne deluje da će se završiti u korist Izraela. Ja, to je ono što sam teo da kažem. Ja generalno mislim da nijedno rešenje koje uključuje postojanje država nije rešenje, i mislim da za Bliski istok je vrlo jasno da je bez država zapravo jedino rešenje za ceo taj prostor, ali mi se čini da ovako kako je krenulo, svakako će se završiti bez postojanja države Izrael. U najmanju ruku. Dakle, jer jednostavno mislim da su oni svoje, bilo kakav legitimitet svog postojanja, zločinima, ponašanjem, bivanjem, ono, imperijalna pesnica američke i tako dalje, apsolutno izgubili u očima ne samo javnosti svetske, što je mnogo manje relevantno, nego čitave populacije koje živi tamo okolo. Tako da, jednostavno, pitanje da njihovog opstanka je za mene je stvarno pod velikim znakom pitanja, i to kažem ne iz neke sad anarhističke perspektive, nego ovako iz realpolitičke. Realpolitičke, da, potpuno. Mislim, sigurno će biti, pazi, i onda ćemo vidjeti šta je Evropa. Da, onda naravno ćemo stvarno da vidimo šta. Znači, ja stalno mislim da je važno da podsjećamo, naravno, ne mislim da, ono, ne želim da skrećem pažnju sa, ono, stravičnih žrtava kroz koje prolazi arapski svet sada u ovom trenutku protiv Izraela, ali stvarno da uvek podsjetimo, ovo je posledica toga što je Evropa ljude istraumatizovane svojim antisemitizmom i svojom klanicom postala da im policajišu arapski svet zbog NATO. Ovo je posledica toga. Znači, oni sad trpe
ono sadizam jedne zajednice istraumatizovane holokaustom koji je evropski. Da, da. I mnogo ih vole Evropljani, i Nemci, i Britanci, mnogo ih vole kad su tamo. Kad su tamo. Da, samo da nisu ovo. Kako će, da. Mislim da ćemo videti pravo lice Evrope. Nažalost. Ali kad, kad smo kod pravog lica Evrope, možemo da vidimo već pravo lice jedne bedne evropske državice, a to je Srbija, gde nam je došao u posetu predsjednik, ratni zločinac Izraela, ovdje je došao da nastavi dogovore i organizovanje prevoza oružja i svih ostalih stvari koja Srbija, i to je jedno novo poniženje, novo dno koje smo mi dotakli društvo, da taj jedan ubica ovdje bude svečano dočekan. Srećom bilo je nekih mladih antiimperialista koji su skidali zastave Izraela i tako dalje, ali to apsolutno nije dovoljno. Trebalo je ovdje napraviti proteste, zapaliti put kojim će da ide taj ubica, da vidi kako žive ljudi koji su koji žive pod jarmom, koji on, barem nominalno, on nije naravno premijer, nije glavni u tom smislu, ali nominalno on je predsjednik države, predstavlja tu državu koja ide, ubija bebe i tako dalje, i to stvarno pokazuje kolike smo gnjide, ne mi kao ljudi, nego jednostavno ovaj sistem i društvo u kome smo dozvolili da nam takvi zločinci se ovuda šetaju bez nekih masovnih protesta. To je stvarno onako ispod svakog nivoa. Ja razumem, ljudi nemaju sami po sebi u Srbiji, imaju gomile problema svog tipa i tako dalje, ali eto, to pokazuje kakva nam je ono kompradorska vlast, šta oni rade, koliko su spremni nisko da idu da bi se očuvali na vlasti, da bi se ulagivali svojim ono imperialnim vladarima. Ajde, tako ja kažem. Novo dno, mislim, apsolutno. Novo dno, da. E sad, okej, da ne idemo sad dalje, da ne delimo, da ne ulazimo u priče vezane za Izrael dalje, i to nam je za posebnu temu. Dakle, meni se čini da je recimo jedan od zanimljivih događaja koji se dešava u ovom prethodnom periodu je razmena špijuna između SAD-a i Rusije. To je bila jedna od vesti koje su onako bile jako zanimljive, pogotovo zbog tretiranja medijskog. Znači, medijsko tretiranje je sledeće. Rusi uzimaju svoje špijune, a mi uzimamo prave novinare koje su oni lažno optužili. To je bila medijska slika u zapadnim medijima. Ovo nisu špijuni, ovo su divni novinari, a mi njima dajemo prave špijune i ubice sa ove strane. I sad, to je onako sa jedne strane simptomatično da kako države funkcionišu. Naravno će oni razmenjivati svoje špijune. Među ovim američkim špijunima je također vraćen na zapad jedan od špijuna koji je korišćen ovdje od strane opozicije da se lažno tvrdi kako je Srbija dala podatke Putinu da njega zatvore. To je onaj Karamurza. Ja ne znam da li si ti to pratio. I to malo se i dalje neko od trećeg, četvrtog ešalona opozicije pokušava tu mrtvu kobilu da šiba, da kaže da je Vulin lično uzeo snimak i lično odneo Putinu. Mislim, taj nivo ono razumevanja kako funkcionišu obaveštene službe, kako stvari rade, šta sa ti nosiš fizički Putinu, kako to sve izgleda. I Karamurza, koji je baš od svih država u Evropi odlučio da ima sastanke u državi za koje sve vreme tvrde kako je ruska gubernija i kako blisko sarađuje sa Putinom i tako dalje. Znači, taj je jedan od razmenjenih. A druga stvar, zašto mi je, pored toga što, kako bih rekao, kao fenomen je zanimljivo, meni je zanimljivo kao onaj koncept ono degrees of separation, koliko si udaljen, pa koliko ti treba tačaka da bi došao do Hitlera ili nekog drugog. Da, koliko klikova. Koliko klikova do Hitlera ili do Staljina ili do bilo koga drugog. Meni je jako zabavno što su ovi Slovenci, dakle dvoje ruskih špijuna koji su uhapšeni u Sloveniji, koji su tamo bili sa svoje dvoje dece koje nisu bila svesna činjenica da im roditelji i da su oni sami Rusi, već su se roditelji predstavljali kao Argentinci koji su došli u Sloveniju i tamo su otvorili neku vrstu galerije, antikvarnice i tako dalje, i njihova deca su u avionu gde su leteli iz, kad su roditelji pušteni iz slovenačkog zatvora i sada u razmeni špijuna leteli nazad ka Putinu, deca su obaveštena da su Rusi, da su mislili da su Argentinci, ko što je kao iz one serije The Americans, vrlo dobre o špijunima.
špijunima. Ameri je zabavno što meni kao knjižaru, antikvaru i čovjeku koji se bavi antikvitetima, ti ljudi su bili na korak od mene preko kolege mog. Tako da je degree of separation do ruskih špijuna samo jedan i to je onda baš onako jedna zabavna stvar. E sad, spavači su među nama. Spavači su među nama, to je poenta. Upravo tako. E sad, pored Radmine špijuna, dešavale su se stvari na zapadu koje su također pokazuju zapravo vrlo dobro taj karakter zapada, a to su ogromni masovni protesti nacističko-rasističkog tipa u Velikoj Britaniji. To je ta Evropa. To je ta Evropa o kojoj se govori. Znači, mi imamo situaciju da je neko ubio dve devojčice, proširena je lažna vest da je taj što je ubio migrant ilegalni i onda su danima trajale demonstracije gde su hiljade i hiljade britanskih rasista pravili proteste, tukli se s policijom, veliki broj ljudi je uhapšen, da se razumemo u svemu tome, ali to govori o karakterima tih društava, gde ti možeš da dođeš u situaciju da ti desetine hiljade rasista, i to su bile ono... Kristallnacht, fore, razbijanje restorana, ljudi koji su iz Bangladeša ili ne znam ja, nekih tamnoputih ljudi, napadi na Sike ili već ljude koji deluju sumnjivo i ne deluju belački i tako dalje. I to je taj zapad o kome se govori kao uzoru ljudskih prava, sloboda, nečemu čemu treba težiti. Kao... I samo će eskalirati, znači procesi su takvi da će samo da ide dalje i stvarno je važno kao društvo što pre to bolje da se opasuljimo, da je to poredak u koji se mi integrišemo, da je to zajednica u kojoj se integrišemo na svom evropskom putu, preuzimajući njihove zakone, integrišući se sa njihovim institucijama, sa njihovim strukturama, to je ono u što se integrišemo. Da. Mi se integrišemo, znači zaboravite sve one bajke koje smo u ono neko kratko vreme kad je još uvek bio taj prozor u kom je takozvana welfare state, država blagostanja, mogla da se finansira. Pa smo malo zaboravili šta je Evropa. Naravno. Evropa je mizogena, antisemitska, krstaška rupčaga koja mora da organizuje welfare state kako bi podmitila svoje građane da ne prave sapun od Jevreja o svakoj gladnoj godini. Naravno. To je Evropa. I evo, vraća se nakon onog kratkog jednog perioda kad su ljudima trpali pare od dupe da nekolju jedni drugi sve unaokolo, vraća se sad je gotovo, da. Ali kad pričamo o Britancima i Englezima, uvek treba malo pričati o Francuzima. Da, mislim da ne zaboravimo dakle, tu ekipu. Ja bih krenuo s kratkom crticom oko otvaranja olimpijade i sad tu ne bih ulazio u sve one detalje o kojima možemo posebno pričati. Mislim, od toga da su ljudi pomislili od Bahuslove gozbe da je tajna večera zato što ne vide veze između različitih religijskih kultura kroz istoriju, preko činjenice koje mene lično pogodila što nisu doveli Jean-Michel Jarre da im svira na otvaranju, što bi bilo najadekvatnije, ali Jean-Michel Jarre suviše podržava Assangea i Snowdena da bi mogu da zauzme... Stvarno? Da, Jean-Michel Jarre je veliki... mislim, kako bih rekao, ta njegova muzika je upravo za otvaranje olimpijade. Da, bukvalno. I njega su stavili sad na otvaranje olimpijade, specijalne olimpijade. Ali nisu ga stavili novo, nego su doveli Celine Dion, jer jednostavno Jean-Michel Jarre je suviše antisistemski da bi mogo da ga... Snowden, to su mu kao teme, okay. I onda naravno da on nije mogo to tu da upadne. Za mene tragične transfobije prema onoj ženi koja se tukla tamo, bila u borilačkim mišljima, sve to je meni sekundarno, kako bih rekao, nema potrebe da ulazim u to sa trenu, nego ja bih ukazao na jedan moment koji je relativno brzo pokriven, a koji je izazvao ogroman haos na početku otvaranja olimpijade, a to je da su anarhisti Francuskoj sabotirali železnički saobraćaj i telefonski saobraćaj u Parizu. I to je izazvalo ogroman haos, to je urađeno kako bi se ukazalo na tu komercijalizaciju sporta, koju svi znaju, olimpijade i otvaranje olimpijade se prave, u krajnjem slučaju kao Expo kod nas i tako dalje, to je sve džinovsko pranje novca, gde se ogromne... I uništavanje tih zajednica. I uništavanje zajednica. U Francuskoj smo videli, ja kao knjižar, me posebno pogodilo klasično uz reku
veku je, su uvek postojali knjižari antikvari u Francuskoj. U Parizu oni su svi sklonjeni da bi se, dakle, olimpijada mogla održavati kako treba i tako dalje, i tako dalje. Tako da mi je jako drago što su anarhisti uspeli na taj način da sabotiraju celu stvar na samom početku. Ali ima nekoliko drugih stvari koje su relevantnije u Francuskoj, koje mislim da vredi pomenuti. Jedna je iz domena kulture i nije nekako na prvu loptu ovo što mi radimo, a to je da je umrla Annie Lebrun. Annie Lebrun je supruga bila Radovana Ivšića, koji je bio jedan od retkih jugoslovenskih, da ne kažem hrvatskih, nadrealista, a i ona je bila nadrealiskinja. I ne samo što je bila nadrealiskinja, nego je bila jedan od najvećih poznavalaca Markiza de Sada. Priređivala je sabrana dela Markiza de Sada i kod nas je krajem 80-ih je objavljena njena fenomenalna knjiga Iznenada gromada ponora Sad. I svima preporučujem da je pročitaju. Ona je politički, kao i njen muž, skrenula kasnije 90-ih i tako dalje, ali je ipak bila jedna kulturna veličina i stvarno je velika tuga što je preminula. Ali, kako bih rekao, to je mnogo manje relevantno od onoga što je radio Macron. E, a Macron je radio stvari i u Francuskoj i u našem regionu. Da krenemo možda od našeg regiona, gde mi imamo permanentno od strane Zapada priču o tome kako je ovo jedan problematičan region, kako će ovde ljudi da se međusobno pobiju, kako na Balkanu samo što nije krenula međusobna borba, da će hiljadugodišnja mržnja naroda ovde da eskalira u svakom trenutku. I onda ni pet ni šest, nego Francuska proda Rafale avione prvo Hrvatskoj i onda otprilike za više manje sličnu svotu i Srbiji. Ta svota je naravno skandalozna, to su milijarde i tako dalje, ali to pokazuje vrlo jasno da prvo sa jedne strane tu logiku dilera oružja, gde ti diluješ svim stranama, ali ja mislim nešto mnogo bitnije, a to je da je potpuno jasno da je Srbija deo zapadnog vojnog bloka. Jeste. Znači, ti Rafali su prodati Srbiji kao delu zapadnog vojnog bloka, tu je tehnologija zapadna, to su zapadni avioni, zna se da kad krene rat, u pravom smislu, znači ne samo ovaj proksi rat koji se dešava u Ukrajini, nego kad krene rat, računa se da Srbija svoje topovsko mešo šalje u bloku sa zapadnim silama. I to je onako jedna... Integrisani smo na svaki način, osim formalno, i stvarno ja, ono kao ja sam stvarno poslednja osoba koja ima išta lepo da kaže o našem ustavu, a tek o načinu na koji je donet, ali jedna od svega par stvari u našem ustavu koje potpuno podržavamo jeste to što smo se samo odredili kao neutralna zemlja. Da. Nažalost, od trenutka kad smo se samo odredili kao neutralna zemlja, mi smo sve samo neutralni. Znači, potpuno smo napustili to, mislim, kao i druge ove stvari koje nam pišu u ustavu, naravno, to je potpuno mrtvo slovo na papiru. Mi bukvalno samo taj formalni korak fali u kome ćemo da proglasimo, i to zato što je neprijatno za našu javnost da se proglasi da se nalazimo u tom bloku, to se samo zato ne radi, inače sve smo samo neutralni. A u Francuskoj možemo da pratimo priču, upravo ovo što si pričao ranije o rastu desnice. Macron, taj isti je, na izborima prvo glumio TZV antifašizam protiv šovinističko-rasističkih liberala iz Le Pen partije, time što je navodno su međusobno sa levim blokom je rađeno to da se povuku kandidati tamo gde su bili u slabijoj poziciji Le Pen i Macronovi kandidati, kako bi se navodno pružio odgovor desnici. Prošli su izbori i Macron je naravno napravio desničarsku vladu. I to je ono što, o čemu uvek stalno treba... Ako se sećam, predvideli smo bili... To smo predvideli, pa naravno, da se malo tapšemo pravno. Ali mislim, kako bih rekao, to nije zato što smo nas dvojica genijalni, nego zato što liberalizam i država uvek žmure na desno oko. Zato što je to njihova politika. Zato što neće svakako... Jer pazi, i taj levi blok je vrlo sumnjičavo koliko je levi. A Macron je pokušao njega da razdeli, ali je odozdo pritisak bio takav da je njemu bilo lakše da napravi deal sa ovim desim, i mi sad imamo, znači, jednu ono radikalno desnu vladu u Francuskoj, i to je perspektiva, ja verujem, i po ostatku Evrope. Ovo je tek sad početak, kako bih rekao, sa Francuskom. I levicu evropsku koja je ponovo još jednom demonstrirala nemoć i ono političku naivnost. Potpuno. Što je isto jedna poruka koja njihovim biračima, mislim, uopšte nije dobra. Jasno. E sad, da se vratimo malo kod nas gde su nam prodali te Rafale. Ovde je proglašeno uvođenje vojnog roka. Da.
To je nešto što se radilo više puta u poslednjih godina, čisto igrajući na onaj sentiment naroda da je to neka narodna vojska, jeste, jer većina ljudi i dalje ne shvata da je to NATO vojska sada i misle da je to JNA, da je kako to ta vrsta, kako pamtimo da je to kao narodna vojska koja će nas da brani i tako dalje, garantuje neki suverenitet, ovo ono, ovo je NATO vojska i time se igralo od strane vlasti. E sad, ni na koji način ne bih hteo da branim Vučića, ali mislim da je se Vučić ovde nakačio na voz koji ide u Evropi. Uvođenje vojnog roka je stvar koja se pre toga desila u Hrvatskoj, a da ne govorimo da u celoj Evropi to pripremaju i to proširuju. U Nemačkoj se priča, to smo mislim pominjali čak i u nekoj od emisija, o skandinavskom modelu. Ovde nije skandinavski model u pitanju vezan za tretiranje prostitucije, nego za uvođenje žena u vojni rok, da i one služe vojni rok i tako dalje. I onda se priča o tome kako je to ravnopravnost. Bilo bi super i žena da se uvedu u vojsku i progres. Znači, ovde kod nas su uveli vojni rok, to će biti vojni rok od 3 meseca. Bilo ko zna bilo šta vezano za vojne rokove, zna da za 3 meseca to je osnovna neka pešadijska obuka, tu ne može se naučiti ništa. Pritom, osnovna pešadijska obuka, ja se sad izvinjavam, nisam ono, to je bila osnovna pešadijska obuka davnih dana kad sam ja bio u vojsci, kad si mnogo manje učio zapravo, mnogo je to bilo tehnološki jednostavnije i operativno i na svaki način je bilo mnogo jednostavnije i moglo je da se zgusne u ta 3 meseca. Da je danas 3 meseca dovoljno, čak i za neku elementarnu pešadijsku obuku, to, mislim, to je samo, što kažeš, to je samo topovsko meso. To je, oni nas pripremaju da budemo topovsko meso. Jeste. Znači da ljudi koji se tu, jer šta će tu da nauče, naučit će da slušaju oficire. Kad ti naredi nadređeni, da staneš ovde, da staneš ovde. I to je jedino što će se naučiti. Dakle, tamo disciplina, to je ono što oni hoće da ljudi nauče, da bi mogli da ih šalju kao topovsko meso, da se gine na Baltik, da se gine već gde bude trebalo, sa Rusima, i to je znači jedna strašna stvar koju ljudi treba da vidimo, da se mladi ljudi protiv toga ozbiljno pobune, da shvataju, da će ih shvati da to nema nikakve veze sa odbranom naroda, odbranom nas kao društva i tako dalje. To isključivo služi da bi se spremila nove garniture leševa u odbranu kapitalističke Evrope i bogataša koji upravljaju njom. To je evo ovo što su shvatili ljudi u Ukrajini i zbog toga i jesu onolike pobune protiv mobilizacije. Absolutno. Upravo to. Ne zato što, mislim, ne zbog manjka patriotizma ili kao iz bilo kog drugog razloga kako se to predstavlja, nego jednostavno zato što su ljudi povezali upravo to o čemu govoriš, zato što u vestima sa fronta vide kako završava ta vojska koja nije dobro obučena, koja nije profesionalna, kako se gura, prosto ako nešto treba da se samo da se izgine, a da se ne preda, onda ti pošalješ te neke ljude sa mesec, dva, tri obuke na neko mesto, a čuvaš ovo kao profesionalno, ovo bolju vojsku, ovo obučeno koja zna da izvede neku operaciju, sklanješ i čuvaš za nešto drugo i kao niko neće. Ne znam kakav treba da si patriota da bi ono, kao razumeo da bi bio okej sa tom ulogom koju su ti namenili. Naravno, kod nas onda generalno, i to je model politike en general, da se radi o tom nekom medijskom svetlu i da se pokušava preko medijskih popularnih tema da se neke stvari sprovode. Kod nas smo to mogli da vidimo sa onom maloumnom morončinom, četničkim degenerikom Šapićem. Znači, ta krembilčina glupava, volina glupa, dakle, nemam boljih reči za njega, koji je pokrenuo temu vađenja Tita iz groba, koji, opet kažem, mislim da je samo medijska stvar. To ne postoji zapravo realnost te namere, niti će moći tako nešto da urade. Mislim, kako bih rekao, ja kao anarhista nemam simpatije za SFRJ i Josipa Broza Tita, ali ću svakako biti na demonstracijama, nadam se nasilnim, protiv pokušaja uklanjanja groba, zato što je on vođa antifašističkog ustanka ovde, protiv nacista, protiv okupacije i tako dalje. I svako ko je nije degenerik četnički i majmunčina kao što je Šapić, zna da je ideja ponavljanja onoga što rade nacisti u Ukrajini i po Baltiku, da ti sad vadiš grobove ljudi koji su ovde oslobodili nas od nacista i tako dalje, zaslužuje samo fizičku reakciju. To su ljudi koji zahtevaju, znači, da im se stane na put. I sad toj morončini je dato da to iznese u javnost kako bi se uzburkala javnost i da traži da se stavi
spomenik Kvislingu, saradniku Nemaca i ratnom zločincu Draži Mihajloviću u centar Beograda, koji, kažem, nadam se da će, ako to sprovedu, da će mladi ljudi uništavati taj spomenik dok ovi ne shvate da takvo govno ne treba da stoji u Beogradu. Nadam se da će imati sudbinu spomenika Zoranu Đinđiću. Nešto što je najavljeno, a nikad nije zapravo urađeno. I Vučić je se tu onda pojavio kao borac za našu tradiciju antifašističku i tako dalje, i rekao, ne, ovo što je Šapić rekao, neće biti vađenja Tita, zato što je Tito deo naše istorije i tako dalje. Time kupujući u delu javnosti opet neke poene. E, ali tu je u otprilike sličnom periodu se dešavala stvar koju si ti u jednom trenutku pomenuo, koja mislim da je vrlo rečita, a to je pitanje sastanka BRICS-a. Aj pa da, da. Pa to... Činjenica da je Srbija pozvana na sastanak BRICS-a i da je Vučić rekao, kako je rekao? Ima druga posla. Ima druga posla, ima neke važne sastanke. Jeste, ozbiljnije obaveze. Ozbiljnije obaveze i ne može da ode. Ozbiljnije obaveze nego da ide na sastanak vodećih svetskih ekonomija. Ekonomija na svetu. To vrlo dobro pokazuje ono što smo malo čas pričali, o tome u kom smo mi bloku. Znači, svi oni nesrećni, zaludni ljudi koji zamišljaju kako je Srbija... oni, prvo da se razumemo, plaćenici i cijaši koji tvrde da je Srbija ruska gubernija, dakle, a onda i svi oni ostali nesrećni ljudi koji veruju u to da je Vučić zapravo proruski, pro, ne znam, kineski i tako dalje orijentisan, na osnovu toga vrlo jasno mogu da vide gde se mi nalazimo. Mi smo zapadni blok, mi smo NATO blok, ne zapadni, nego NATO blok, jer ključni element je tu taj vojni. Kako bih rekao, mi smo, znači, ekonomsko-vojno u zapadnom bloku i to je naša sudbina. I naša borba, bilo koja antisistemska borba, mora da bude orijentisana protiv zapadnog bloka. Čak i ako postoje ljudi poput mene koji su protivnici svih blokova i tako dalje, jednostavno mi ne živimo u bloku kineskom, mi ne živimo u BRICS bloku, mi ne živimo u ruskom bloku, mi živimo u NATO bloku. I ako hoćemo da budemo antisistemski orijentisani, ako hoćemo da se borimo protiv naše vladajuće klase, mi moramo da se borimo protiv NATO bloka, jer je to naša vladajuća klasa, a svi ovi ostali su tu potpuno irelevantni. Zaoštravaju se, sukobi se zaoštravaju u kapitalističkom svetu, da je to prosto sve očiglednije. Pazi, ja bi, ne znam, ti si jednom proglasio Vuleta za najboljeg buržoaskog političara. Jeste. U ovoj generaciji svakako, u ovoj važećoj garnituri. Ja bih rekao da je on u toj igri, ono kako smo to nekad zvali, da migavac levo skrenem desno, da je on u toj igri veštiji od, na primjer, Miloševića. Da, on je ne? Vrlo vešt u kako tome. Ne? Ali okolnosti mu ne dozvoljavaju da tu svoju veštinu ispolji, jer je to prosto sve zaoštrenije, da se mnogo prosto više vidi. Jeste. I možeš biti vešt koliko god oćeš. Kao, prosto, rodio si se u pogrešnom vremenu. Ono, kao, bilo je prilika kad se moglo da se mulja malo više s tim, ali sad baš nije ga htjelo. Da. E sad, ajmo da vidimo još par ovih tačaka koje mislim da su relevantne, a koje su... Prvo, jedna stvar koju vidit ću, evo, zamolit ćemo gledalce da razmisle o tome, da li se sećaju da je bio drugi atentat na Trumpa? Jednostavno, mi živimo u vreme gde mediji naravno kreiraju javnu sliku i gde se više priča o činjenice da je Kamala zamenila Bajdena koji je bio suviše otvoreno izlapeo i sada nju guraju, nego činjenicu da si ti imao dva atentata na predsjedničkog kandidata. Što jako mnogo govori o tome gde živimo, šta rade mediji, posebno, dakle, zapadni mediji, kako se frejmuje situacija. Yes. Hej, dva atentata na predsjedničkog kandidata, ponovit ću, gde su ljudi već zaboravili i na prvi, a kamoli na drugi atentat. E sad, ko je uhapšen za taj drugi atentat? Pa jedan američko-ukrajinski privrednik, da, čovjek koji imao biznise i slao vojsku, dobrovoljci i tako dalje u Ukrajinu, i to nam onda možda otvara prostor za malo priče o Ukrajini, gde opet ne bi dužio, jer ta količina tragedije kao u slučaju Izraela, ubijenih ljudi i tako dalje, to je stvarno onako nešto što ne možemo, morali bi tri emisije da posvetimo samo broju civila koji ginu na sve strane, ljudi koji se kao topovsko meso ubijaju i tako dalje. Nastavio se taj rat grozni i meni je bila najupečatljivija slika koju sam video po internetu, a to je nemački oficir
u uniformi sa sve gvozdenim krstom i tako dalje, koji analizira na nemačkoj televiziji upad nemačkih tenkova u Kursk. I to je stvarno, za sve one koji znaju drugi svjetski rat, istoriju i tako dalje... Najveću tenkovsku borbu u istoriji, navodno. To je prosto neverovatno da se to sad dešava ponovo, da niko nema odnos prema tome, da taj idiot koji pravi taj TV program ne kaže, e, ajde, možda ne bude u uniformi, nek bude to da komentariš. Ne, on u uniformi sedi i komentariše nemačke tenkove u Kursku. I možemo mislimo koja je reakcija u Rusiji. Da, brojke su bile da je ofanziva, na ukrajinska ofanziva na Kursk isprovocirala sve veći broj dobrovoljaca. Znači, ljudi se Rusiji dobrovoljno javljaju u vojsku. Da. Kad, jer znaju svoju vide, istoriju. Kad vide takav prizor, da, idu da se brane od onoga što... Kao, dolaze nacisti preko Kurska. Dakle, da. Mislim, potpuno logično. Dakle, to ne da nije imalo bilo kakvu pozitivan efekat, sem to malo medijskog vremena koji su Ukrajinci kupili, nego je imalo kontraefekat jer je veći broj ljudi sećajući se, odnosno znajući sobstvenu istoriju, rekao, e, pa čekaj, ovo je stvarno, ovo su stvarno nacisti koji napadaju, nije to samo ruska propaganda, da, Putinova, nego je to realnost. Istovremeno, stvarno ide ona neka potpuno drogirana neka iluzija koju i Zelenski i američki lideri stalno ponavljaju, a to je kako će društvo zbog rata da se okrene protiv Putina i da će biti nekakav režim change i da će to da se završi sa slomom. Između ostalog su Zelenski i ukrajinsko rukovodstvo tako objašnjavali pozadinu ofanzive na Kursk. Sad kad mi njih klepimo po njihovoj teritoriji, sad će svi da se okrenu protiv njega da kažu šta ovo radiš, vidiš da sve bukvalno suprotan i sve vreme je suprotan efekat, već 2,5 godine. Sve vreme je efekat da je društvo u Rusiji sve jedinstvenije. Čovjek bi pomislio da ovi zapravo ne misle da će biti takav efekat, nego da lažu da bi eskalirali rat. Slušaj, moguće. No dobro, skočio bi onda na jednu drugu stvar, također na K, nije Kursk, nego Kosovo, i dešavanja na Kosovu, koja opet imaju čitav svoj predistoriju, sadašnjost i tako dalje, blokada institucija, pokušaj otvaranja mosta na Mitrici i tako dalje. Ja sam dosta razmišljao o tome kako to frejmovati i u komunikaciji sa nekim svojim prijateljima sa Kosova mislim da je zapravo jako dobar opis situacije da mi na Kosovu trenutno pratimo sukob između Bajdenove, odnosno u budućnosti Kamaline i Trumpove administracije. Trumpovu administraciju predstavlja Vučić i država Srbija, Bajdenovu i evropsku na taj način predstavlja Kurti. I mi in real time, što se kaže, možemo da pratimo na uštrb života ljudi koji žive dole, na račun njihovog komoditeta i mogućnosti da žive normalno, nikakvog nekog posebnog komoditeta. Mi možemo da vidimo kako izgleda kad se sukobljavaju i u tom kontekstu je onako ljudi često piti, pa zašto se sad bavite i ono američki izbori, ovo ono, to direktno ima kod nas. Absolutno, kako bi rekao, iz prve ruke možemo da vidimo kako izgleda to kod nas, kako se to prelama kod nas. I baš pre neki dan je u Beogradu u tom istom kontekstu Jared Kushner je već odranije doprineo onom ponižavanju naše antifašističke tradicije time što generalštab hoće da pretvori u kazino, a pre neki dan je, jučer tako nešto, je sin Donalda Trumpa. Znači, ne Jared Kushner, nego baš sin, Donald Trump junior sa tim inventivnim imenom, je imao sastanak u Beogradu sa biznismenima da bi pripremio novi režim kada dođe u Americi, da se ovde prave novi projekti, da se izvlači bogatstvo odavde i tako dalje. Tako da su mi u tom smislu potpuno jasno da ovaj trenutni režim u Srbiji igra na kartu Trumpa i tog te grupacije američke vladajuće klase. Da, nema nikakvog puta, znači ovaj taj put takozvani na kome se nalazimo, iz njega prosto može kao i ovo generalno proces pridruživanja Evropskoj uniji, pa tako i taj takozvani briselski proces vezano za Kosovo. Mislim, iz toga samo sve đuture prosto treba da se izađe. Nema tu ništa. Znači, proces koji se navodno vodi ono kao iz lažnih razloga je prenet sa Ujedinjenih nacija na Evropu, jer je to šatra evropsko-bezbednostno parohijalno pitanje, pa je kao se tako bavimo njime. Njime zapravo upravljaju Amerikanci i uvaljuju nas u još veće govne, između ostalog, da ne zaboravimo da su nam
da je Trump nudeći pomoć u rešavanju kosovskog pitanja dobio od nas da preselimo svoju ambasadu iz izraelsku ambasadu iz Tel Aviva u Jerusalem. I time da bukvalno odavno tako veliku štetu sebi nismo napravili u tom arapskom svetu koji nam je nekako tradicionalno prijateljski i dalje nekako vučemo još uvek neke kontakte i neke mogućnosti iz vremena kad smo bili deo nesvrstanih mislim, to je zaista bio potpuno stravičan udarac, potpuno protivno našim interesima. Mislim, kako je to stvarno samo može da se proglasi da, znate šta, ovo ide nigde. Ovo nema nikakve veze sa ovim što je forma, taj takozvani briselski sporazum, time se rukovodi na nekom drugom mestu, ono, da niko nije odgovoran za odluke koje donosi i za sporazume koje zaključuje. Tako da, bukvalno samo jedan užasan, jedan cirkus iz koga može jednostavno samo da se, jer neće biti perspektive ni za bilo kakvo normalno rešenje na Kosovu, niti za generalno odnos između albanskog i srpskog naroda, nema leba, prosto nema tu nikakvog rešenja. Znači, možemo da, naravno, bit će takođe užasnih napora, ali u kontekstu Ujedinjenih nacija jedino kako o tom pitanju možemo da razgovaramo u pravcu nekog rešenja. Samo se uvlačimo To je socijaldemokratska perspektiva. Ja naravno smatram da je potrebno da se populacije na Balkanu generalno ujedine i oružjem izbore Balkansku federaciju, odnosno konfederaciju. Ne mislim da su Ujedinjene nacije aparatura za to, ali mogli bi jednom da posetimo Kosovu neku temat emisije pa da prodiskutujemo o tome. I završio bih, znači, ovaj segment pregleda dešavanja sa dva procesa izbora. Izbori u Venecueli i izbori u Nemačkoj, aha, koji su se dešavali. U Venecueli smo imali situaciju da se pojavio novi Guaido, novi samoproglašeni predsednik Venecuele. Naravno, ja nemam nikakve iluzije o tome kako je Maduro divan tip i kako ne vara ili ne znam ja šta. To je još da niko nema te iluzije o tome. Ali ono što mogu da kažem je da je moj bliziki prijatelj iz Slovenije, novinar Erik Valenčić, bio u Venecueli baš tokom izbora i dobio sam redovno odande izveštaje šta se dešava na ulicama. I samo poređenje demonstracija za Madura, broj ljudi koji su se pojavili na demonstracijama za Madura i demonstracijama opozicionim vrlo jasno pokazuju ko u tom društvu ima većinu, i to veliku većinu. To je Maduro. To nije novi. E sad, taj tip je na kraju nedavno pobegao u Španiju i Španija mu je dala politički azil. Tu sam želeo da naglasim da kad smo pokušali da preko Španije Eđevita, Piroglua, odvedemo u Latinsku Ameriku, Španija je rekla da im ne pada na pamet, jer je on levičarski a tamo je na vlasti socijalisti u Španiji koji glume neku levičarenje i tako dalje. Španija je rekla, o tome ćemo pričati detaljno u tom specijalu, ali Španija nije htela da da jednom političkom de facto zatvoreniku i čoveku koji je iz političkih razloga kao levičar progonjen, nije htela da mu da tranzitnu vizu. Ali zato će drugom Guaidu, lažnom predsjedniku, samoproglašenom predsjedniku na osnovu lažnih podataka... Lažnom predsjedniku svoje bivše kolonije. Lažnom predsjedniku lažne države, dakle, njemu će da da odmah politički azil. Tako da to je Venecuela. I, kažem, završio bi sa izborima u Nemačkoj, zato što mislim da su relevantni. Bilo je u tri države su održani izbori. Jeste. I tu možemo da vidimo drastičan rast pre svega antiratnih partija. Tako je. Jer to je element, to je ključna definicija. Te antiratne partije se sastoje od dve grupacije. Jedna grupacija je socijaldemokratska grupacija oko Sare Wagenknecht, njen Bundus Savez Sare Wagenknecht. Drugo su šovinistički i rasistički liberali iz Alternative za Nemačku. Znači, oni nisu fašisti, oni nisu za fašističke uređenje, za korporativni sistem i tako dalje. Oni su za parlamentarni sistem, za liberalni kapitalizam, oni su liberali koji su istovremeno šovinisti i rasisti. Ali te dve grupacije, ono što imaju zajedničko je da su jedne i druge protiv rata koji očigledno nije u interesu bilo koga sem američkog imperializma. Da. I
te dve grupacije su doživele ogroman rast. Skok, jest. I to je simptom koji govori prvo o tome da je društvo tamo na višem nivou od svoje političke klase, što je inače generalno pravilo, da su ljudi protiv rata, da im ne pada na pamet da dalje ginu, a kako se to medijski prikazivalo, to se prikazivalo, evo fašisti rastu, došli nam fašisti da nas pobiju, i onda prati čovjek na Deutsche Welle ili ne znam ja, na tim medijima, kao nabrajaju razloge zašto su ljudi glasali za njih, pa onda kao peti ili sedmi razlog stave i zbog rata. Kao, pre svega zato što su grozni ljudi koji mrze migrante, pa onda ne znam ovo ono, a onda na kraju i zbog rata. Ne. Razlog zašto su te partije došle na taj nivo je zbog toga što traje rat, zato što je užasni su propali uslovi života u Nemačkoj, kao i celoj Evropi, kao i kod nas. Ljudi su dovedeni u situaciju da ne mogu plaćati stanove, da su im plate male za dnevne potrebe, i ljudi se onda gledaju šta je uzrok tome, i svakome ko nije politički potpuna neznalica je jasno da je to rat, da je to ukidanje gasa iz Rusije, svega onoga što omogućava određeni standard koji je Nemačka imala, i ljudi se protiv toga orijentišu i okreću. I to je zapravo na neki način, iako ja ne mislim da su izbori model kojim će se nešto suštinski promeniti, ali mislim da je jako dobar simptom u kom pracu ide društvo. Ja znam da je za početak oktobra, par dana nakon emitovanja naše emisije, će u Berlinu biti organizovane velike antiratne demonstracije. To treba podržati. Već su bile ranije, to su desetine hiljada ljudi. Znači, prave antiratne demonstracije, jer u Nemačkoj postoji, nažalost, i lažni antiratni pokret koji čine liberali koji smatraju da treba izvesti još više oružja u Ukrajini, i time će se zaustaviti rat. Ali postoji i ovaj pravi antiratni pokret, i mislim da, kako bih rekao, ja verujem da svakako ti kao socijaldemokrat imaš i simpatije za Saru Wagenknecht kao i politički, jel, dakle, u tom smislu. Da, u svakom pogledu, mnogo više nego samo antiratna pozicija, ali da. Ovo što si rekao za to lažni antiratni pokret, samo da dodamo, ja se bojim da se tako nešto može reći i za Trumpa. On naravno neće biti nikakav ono mirovnjak ili hipik vezano za Izrael, ali postojala su neka očekivanja da će biti vezano za Ukrajinu. Ako detaljnije malo slušamo šta njegova pozicija oko Ukrajine zapravo jeste, ona vrlo lako može da se završi na taj način o kome govoriš. Da, da. Ajde da se ovo završi, ali da se završi nekako da se sačuva obraz Ukrajine. Pa ajde da završimo rat, ali da izvučemo čist obraz. Tako je Nixon došao na vlast i eskaliralo je nasilje. Ajde da završimo rat čistog obraza. Vrlo lako Trumpova mirovna politika može da se zapravo pretvori u eskalaciju klanice u Ukrajini, jer on je došao sa tim očekivanjima, ali kao, ali samo čistog obraza. Da. Taj čist obraz, da. Videli smo u Vijetnamu, zna da bude zapravo mnogo gori od onog prethodnog onog rata. Da. To je što se tiče ovog pregleda, mislim da je vreme da pređemo na ovaj naš sledeći segment na 5 minuta klasne mržnje. Evo nas u ovoj našoj novoj rubrici koju ćemo koristiti da u 5 do 10 minuta, iako je nas u 5 minuta klasne mržnje, bezobrazna referenca na Orvela i na britanskog špijuna Orvela i na njegov 5 minuta mržnje. Sad ne mora da branim Orvela, tako da ajmo nekom prilikom. Prilikom ćemo pričati o Orvelu. Dakle, posvetit ćemo ovu rubriku na 5 do 10 minuta, i to ćemo pokušati da obratimo pažnju na vreme, da ne prelazimo taj neki tajming, gde ćemo se posvetiti različitim ličnostima koje nam na ovaj ili onaj način kroje sudbinu, a koje nisu neko kome se prioritetno razmišlja. I koje treba politički mrzeti, da. Naravno. E sad, mi smo pomenuli u prethodnom segmentu da su u Srbiji bili i Macron i Scholz i predsjednik Izraela, ali jedno ime nismo pomenuli, a on je takođe bio u Srbiji. To je William Burns, direktor CIA. On je došao u Srbiju i po medijskoj... Možda prvo da krenemo od njega, ajde da vidimo, ja sam napravio ovde neki izvod, ukratko ću reći stvari vezane za njega, čisto da znamo o kome je reč. Znači, rođen 56. diplomirao istoriju, a magistrirao i doktorirao na Oxfordu međunarodne odnose, služio pod šest različitih američkih predsednika. Znači, zimzeleni čovek, i demokrate i republikanci su bili tu, znači nema nikakve problema. Bio ambasador u Jordanu, američkom saradniku, od 1998. do 2001.
pomoćnik Secretary of State, odnosno državni sekretar, odnosno to je ministar spoljnih poslova Amerike, bio je pomoćnik za Bliski istok od 2001. do 2005. Bio pomoćnik sekretarima država koje mi znamo, Warren Christopher i Madeleine Albright, njihov znači pomoćnik, bio ambasador u Rusiji od 2005. do 2009. Zamjenik državnog sekretara za politička pitanja od 2008. do 2011. Pomoćnik državnog sekretara, odnosno zamjenik ministra spoljnih poslova Amerike od 2011. do 2014. Znači to je period ove Hillary Clinton. I u tom periodu, znači od 2011. do 2014. je organizovani su napadi dronovima u Jemenu u kojima su ubijani ljudi. Organizovan je rat protiv Libije koji je, kao što znamo, završen sa pijacama na kojima se prodaju robovi. Organizovan je čitav projekat i proces CIA, odnosno Sjedinjene Američke Države su organizovale ogroman CIA i Pentagon projekat pokušaja skidanja Asada. Obuke ogromnog broja jedinica i naoružavanja velikog broja jedinica pobunjenika kako bi se Asad skinuo. To je ono vreme kada su organizovani oni lažni napadi s nervnim gasom. Navodno je Asad bacio nervni glas. Aaron Mate, novinar, je fenomenalno opovrgao i pokazao da je u pitanju nameštena stvar. U vreme dok je on bio, znači, pomoćnik državnog sekretara, je organizovana i operacija Timber Sycamore, o kojoj smo pričali jednom u emisijama. To je, znači, u tom istom kontekstu naoružavanja pobunjenika, obuke pobunjenika od strane SAD-a, Amerike, Saudijaca, milijarde su unete u oružje. To je nama relevantno zato što i oružje iz Srbije u toj istoj operaciji slato tamo. To je slato TZV pobunjenicima protiv Asada, odnosno ISIS-u. I ISIS je time dobio milijarde dolara vredno oružje koje je koristio i u svojim aktivnostima i generalno, kako bih rekao, zaista u pobunama protiv Asada. E sad, to je bilo do 2014. 2014. je ova naša draga dužnica Burns je prekinuo da bude pomoćnik ministra spoljnih poslova Amerike i postao predsjednik Carnegie fondacije za međunarodni mir. Što je, mislim, kako bih rekao, tako dobro. E sad, 2021. godine on je postavljen za direktora CIA. U svom inauguralnom govoru rekao je i podvukao je da je prioritetni i najveći geopolitički izazov SAD-u rukovodstvo Kine. Znači, on je postavio, kako bih rekao, liniju da bude jasno šta je zapravo zvanična linija i šta neko ko je zimzeleni službenik Sjedinjenih Američkih Država, kako on vidi svet. Znači, to nije vezano za činjenicu da je on odlikovan pod Bushem, pa bio pod Obamom, pa bio pod Bajdenom. Znači, potpuno je sve jedno ko je na vlasti, postoji određena linija spoljne politike Sjedinjenih Američkih Država. On je tu najbolji primer tako nečega. On, dakle, je glasnogovornik ili najsimboličniji predstavnik takve politike i oni zapravo smatraju Kinu najvećim neprijateljem. I sad šta se dešava? 2024. godine on dolazi u Beograd. I on dolazi u Beograd, prvo je bio u Sarajevu, gde smo mogli da vidimo drugi region koji maloumni liberalni idioti i cijaši u Srbiji nazivaju ruskom gubernijom, a to je Republika Srpska. Mogli smo da vidimo onog govnara Dodika kako na Twitteru hvali Burnsa, hvali Ameriku, objašnjava kako on nikad nije bio za što i nije bio, jer on je čovjek, on i nije za ocepljenje Republike Srpske, on to koristi samo za retoriku, samo neko koji idiot ne može da vidi da on to radi kao retoričku figuru i mislim da ćemo uključiti taj njegov tweet, jer ga treba vidjeti u celini u montaži, treba vidjeti na šta liče te gnjide koje upravljaju našim životima i kako ne izlaze iz dupeta Amerikancima i koliko su zapravo te priče o Srbiji i Republici Srpskoj kao ruskim gubernijama priče za maloumnike, a ne za nekoga ko ozbiljno razume politiku. On je, dakle, bio u Sarajevu, sa Dodikom je pričao i tako dalje, otišao je u Beograd i onda je bio u Prištini. E sad, u Prištini i u Sarajevu kada je bio, to je bilo vrlo javno dostupno, moglo se da se prati u svim medijima i tako dalje, u Srbiji je bilo vrlo ispod žita, što se kaže, ceo sastanak. Zašto? Zato što je Vučiću to politički neprijatno.
Znači sve ono o čemu smo i do sada govorili, to pa je nelagodno za razliku od ovih koji će naravno ono jel, da se time hvale. Zbog svog ono narativa, vladajućeg narativa kod nas i kao mi to predstavljamo se kao kao nekakva ono kakav takav da pružamo nekakav otpor zapadnom imperializmu i to je nekako isto jedna od onih iluzija o kojima smo pričali koje bi stvarno trebalo da se otarasimo budući da smo mala zemlja to znači da treba da budemo mnogo trezniji a ne mnogo drogiraniji nekim idiotskim narativima. Znaš šta mi uvijek pade na pamet to kad razgovaramo o tome odnosima Srbije i Zapada i koliko kao nekad tripujemo da imamo neku nezavisnost koju nemamo je kad je Milošević shvatio da se Zapad okrenuo protiv njega 98. godine, kad je bilo jasno da su došli po njegovu glavu i da mora da počisti sve koji su na bilo koji način kompromitovani koji sede na dve stolice. On je između ostalog počistio šefa DB-a i načelnika generalštaba. Koji su toliko visoko... koji su obojice radili za Amerikance. Yes, da, da. Sad, ono što je... čime bi završio možda kako bih rekao, segment, to je pitanje kako je to medijski kod nas od strane opozicije i ljudi tretirano. Oni su rekli, došao je ovde direktor CIA da zavrće uši Vučiću. Da, a oni ne razumeju da se zavrtanje ušiju ne radi tako, ovde se dolazi da se naprave neki dilovi, da se nešto dogovori, dakle, da se kaže ljudi, ajmo da vidimo šta ćemo oko ovog oružja za Ukrajinu, šta ćemo oko ovih stvari koje šaljemo u Izrael i tako dalje. Tako da imamo jednu molbu za gledalce, da. Drugari, molim vas da bi naša emisija bila što gledanija, zamolit ćemo sve koji to žele da kliknu na dugme subscribe, da lajkuju emisiju i da šire što više snimak i da tako dođemo do što većeg broja ljudi. Tema emisije nam je, naznačili smo je bili u jednom od ranijih razgovora i rekli smo da ćemo posvetiti ovaj poseban segment, a to je korupcija, odnosno borba protiv korupcije. Samo da podsjetim, u jednom, kad smo pričali o organizovanju, razgovarali smo između ostalog i o tome kako, u kontekstu organizovanja ljudi ovde, kako kod nas je se među radnim ljudima korupcija znači nešto drugo što inače znači u drugim istočnoevropskim zemljama. To je bio neki povod pa smo rekli ajde posvetit ćemo to malo više, a samo da podsjetimo o čemu smo onda razgovarali, da na primer kada odeš u Rumuniju, tamo radni narod kad im kažeš korupcija ili borba protiv korupcije, oni to doživljavaju kao da je nešto protiv njih, kao da je to neko nasilje koje dolazi od ozgo, da im uništava živote, da im uništava način života, da kriminalizuje nešto kako su oni naučili da žive, da se odnose jedni sa drugima i da to sad odjednom postane to tim strukturnim prilagođavanjem sa Evropskom unijom. Delovi njihovih života prosto postaju kriminal i onda ih proganjaju i onda njima kad kažu borba protiv korupcije, oni to doživljavaju kao nešto što dolazi od dozgo, kao nešto što je nasilje i generalno vrlo su negativni prema borbi protiv korupcije. Za razliku od toga kod nas, korupcija je postala malte ne sinonim za nepravdu. Ljudi kad hoće da opišu da se događa da je nešto nepravedno, oni kažu da je korumpirano ili da je korupcija. Dakle, ta reč je nekako ponarodnjena na način na koji nećeš naći u drugim istočnoevropskim zemljama i sad tu ima neke svoje razloge o kojima bi trebalo da pričamo u smislu i zbog čega je to tako, znači ono, gde se ta razlika desila, a onda i ono što se nadovezuje na to pitanje je to korupcija, odnosno borba protiv korupcije. Može li i kako da bude oružje klasne borbe? Jasno. To je ono, neko ono moje iskustvo i smatranje iz tog iskustva je ono kao, da li je opred, ajde da kažem ovako, klasni borbi je borba protiv korupcije, dobar sluga, ali zao gospodar. Ajde da tako. Jako oprezno koristiti, ali ajde da krenemo sa uvodnim nekim pozicijama. Ajde da vidimo, znači prvo da rašlanimo objektivno značenje tog pojma od onoga što je kolokvijalno razumevanje. Okay, jer, kako bih rekao, i sam si dao primjer da je jednostavno različito u različitim zemljama Istočne Evrope, a
i da se razumemo, mi možemo da pričamo o tome kako je pojam borbe protiv korupcije osnovni segment programa svih političkih partija kod nas od 5. oktobra na ovamo. Znači, Bog mi je ranije. Priča o korupciji je, kako bih rekao, ako kao hoćeš, kada hoćeš kažeš šta će oni da urade to drugačije u odnosu na ove prethodne, da neće biti korupciji i da će iskoreniti korupciju. I to skoro da je jedina politika o kojoj se, politika bilo koje partije, pa, a pritom, ali stvarno, i pre 5. oktobra, ne znam koliko pamtiš, jel ti nekad dolazio do ruku onaj bilten radikala Velika Srbija? Kako ne? Velika Srbija je bila, to je Milovan Brkić pre Milovana Brkića. Kako ne, ludilo Vuka Manitoga, narkomanija Vuka Manitoga sa detaljima o drogiranju Vuka Draškovića i tako dalje. Korupcionaške afere, optužbe za to, i to oni kao to, kao dosljedni aktivistički liberali. Časopis, bore se protiv zloupotreba korupcije. Radikali kao dosljedni liberali se bore protiv korupcije i to su radili u Velikoj Srbiji. I na radikalskim talasima njihove TV emisije bilo primjera sa takvim stvarima. Znači, oni su imali radikalske talase, to je bila njihova TV emisija, 98, 99 i tako dalje, i koja je imala upravo isto takve stvari priloge. Da vidimo gde SPS-ovci, gde su oni korumpirani, jer smo mi protiv korupcije. E sad, upravo... Ali se nastavilo i za vreme privatizacije, radikali nisu imali ništa protiv konceptualno, čak nešto ne ni naročito da si mogao da ih čuješ protiv zakona, protiv samog zakona, samo protiv kršenja zakona, znači taj antikorupcijski pljačka se ovaj uzeo ovoliko, ovaj uzeo onoliko, malte ne način na koji danas većina opozicije govori o Vučiću. Da. Bukvalno, ako bi ono samo uzeo, istrgalo bez naslova i bez potpisa, neki novinski članak iz 2000-ih godina, lako bi pomislio da je to nešto što, na primjer, Zeleno-levi front danas priča o Vučiću, a ne Srpska radikalna stranka o demokratskoj stranci pred 10-15 godina. Jest, da. Jeste. E sad, mislim, kako bih rekao, to je taj nivo, ajde kažemo, dnevno-političke upotrebe i toga kako je to javno percipirano i to je sad sve pitanje, u krajem slučaju, uloge antikorupcijskog saveta, ovog onoga, pa to može da ima neke efekte ovakve ili onakve u Rumuniji, mogu da zamislim šta je dovelo do toga, kakvi ono neoliberalne boleštine su dovele do toga da ljudi to sa pravom, ja bih rekao, vide kao neku borbu protiv njih. Jer da se mi razumemo, to smo možda čak i pripričali u nekoj od emisija, ako vidimo koji su rezultati antikorupcijske borbe, to je da ljudima koji prodaju na ulici hvataju pandura koji ih pušta da prodaju na ulici. Nije se antikorupcijskom borbom nikada uhapsio neko relevantan koji je zapravo opljačkao društvo, nego se ta antikorupcija, navodna antikorupcija, završavala na tome da neke... Priveden, stavili mu lisice na ruke i sad dobio oštetu. Zato nećeš moći ti da prodaješ knjige na zelenjaku, jer će pandur biti uhapšen u korupciji zato što te pušta da prodaješ, a ne daješ ono fiskalne račune ili već kako se... To je to što je borba protiv korupcije onako kako je razume kapitalistički poredak kao svoje oružje protiv nas. E sad, samo mislim da par nijansi su važne da objasnimo. To je ono kao to pitanje. Može li se i kako koristiti korupcije i borba protiv korupcije za klasnu borbu? Pominjali smo ovo i ranije. Postoji jedna dimenzija kapitalističkog poretka o kojoj bi trebalo što češće isto tako da razgovaramo, a to je ona nesposobnost, sjeća se smo pričali o tome, nesposobnost buržoaske države da poštoje sobstvene propise. Ona to apsolutno nije u stanju. Da je najviše u njihovu korist. Ne može, znači, nikakav nivo jednakosti pred zakonom prosto je neizvodljiv ukoliko buržoaski poredak hoće da se održi. I s tim u vezi da isto tako se manemo one naivne detinje pretpostavke kako je kriminal, govorimo o organizovanom kriminalu, kako je to nešto što je strano kapitalizmu. I kako se kapitalizam bori protiv organizovanog kriminala, jer ga ovaj destabilizuje. Organizovani kriminal ga stabilizuje, uključiv i elementarnu likvidnost novcem koji dolazi iz... Znači, bukvalno likvidnost poretka zavisi od novca koji dolazi iz organizovanog kriminala. Apsolutno spojeni sudovi, borba protiv kriminala države, policije, zakoni, institucije, to je maltene uglavnom šarada za nas,
A ono što, znači, ne samo likvidnost, nego na kraju krajeva, pošto novac mora iz kriminalnih krugova da uđe, ali mora iz ovih krugova da izađe na neke lokacije da se izbjegava plaćanje poreza, bukvalno istu infrastrukturu koristi legalni biznis da bi oprao svoj novac i ovaj novac koji ulazi, da bi ga bukvalno održavao, da bi ono kao bukvalno činio sistem, bukvalno elementarno likvidnim sa tim parama koje dolaze. Tako da... A to je samo bih rekao, sa jedne strane znači imamo to kao integralni element kapitalizma koji je, kako bih rekao, kriminalni sistem po sebi, a onda imamo tu borbu protiv korupcije, navodno borbu protiv korupcije ili pravu borbu protiv korupcije, kao modalitet pravdanja sistema ne samo na periferiji istoku Evrope. Evo, upravo ovih dana je, juče, je njujorški gradonačelnik uhapšen. E, da. Podignuta je optužnica protiv njujorškog gradonačelnika zbog korupcije. Jer šta se desilo? Turci su mu plaćali avionske karte, ekstra klase, hotele ekstra klase i tako dalje, da bi konzulat Turske u Njujorku bio otvoren, iako nije bezbedan što se tiče protipožarnih regulacija, zato što je dolazio Erdogan i trebalo je da bude spremljen pre toga. I čoveka su korumpirali i evo ovaj sistem sada pokazuje svoju... otvorenost za rešavanje tih problema, pokazuje svoju stabilnost time što se nastavlja borba protiv korupcije i evo sad ulazi čak i njujorški gradonačelnik, ko zna koji njujorški gradonačelnik, koji je po redu uhvaćen za korupciju. Ali ja mislim da to onda otvara jedno drugo pitanje, a to je materijalne osnove korupcije. Šta su, otkud korupcija? Da li korupcija dolazi zato što smo mi kvarni ljudi? Zato što je čovek kao biće kvarno, jednostavno smo loši ljudi i onda su kvarni u određenim situacijama, što bi bila neka religijsko-idealistička analiza, ili da jednostavno kao antikapitalisti pristupimo materijalnoj analizi i da kažemo da bilo kakav robno-novčani odnos otvara prostor za korupciju. Jasno. Ukoliko ti imaš platu, i postoji nešto čemu ti imaš pristup ili kontrolu nad nečim, a postoji neko drugi koji ima više novca i kome to nešto treba, a želeo bi da ga dobije bez troškova, obaveza i tako dalje, on može da ti ponudi novac za to, a ti ukoliko živiš od plate, tebi znači više novca. I to je neki preduslov materijalni za korupciju. I u tom kontekstu pitanje mogućnosti iskorenjavanja korupcije u kapitalizmu je apsolutno nemoguće. Dakle, to je, kako bih rekao, Sizifov posao koji jedino može da ima taj površno propagandistički element u sebi i na tim nekim individualnim slučajima. Mi možemo vidimo u Kini, tamo idu još dalje, tamo streljaju ljude koji su nešto korupcije. Ja, pazi da se razumemo, ja sam siguran da je svaki od njih kriv. Svaki od tih likova što je streljan je sigurno ukrao, ali ja sam siguran da ih ima još milijarde koji su ukrali, koji nisu streljani, jer su jednostavno bili u okej odnosima sa komensarom, bili ovo ono, i njih nisu streljali. I znači ta korupcija nije iskorenjena time što je streljano njih 100 ili što će ovaj njujorški gradonačelnik završiti u zatvoru, ili što će, ne znam, kod nas neko, ono, Mišković ili već neko da završi u zatvoru, pa bude pušten, pa mu se plati odšteta, nego mi moramo da razmišljamo o strukturnim promenama u društvu koje će da preduprede postojanje mogućnosti za korupciju. Jeste, ja sad imam, potpuno se slažem, samo sad još jedan dodatni nivo je ko smo mi, kako kažeš mi, znači ko je subjekat u toj rečenici. Ono što se za vreme privatizacije ispostavilo kao, mislim, to kako smo mi došli dotle da ovde korupcija bude sinonim za nepravdu, to je, pričali smo to onda u toj emisiji, mislim, možemo da kažem da je skoro isključivo zasluga Verice Barać, koja je govoreći protiv nepravdi u privatizaciji, prosto ih je sve nazivala korupcijom jer je to bio delokrug njenog rada. I to je onda bio način da se borbe radnika, malih akcionara, ljudi koji su pljačkani u postupku privatizacije i njihova borba za njihove ono, apsolutno legitimne interese, a bog mi za sve nas i da budemo zemlja koja ima neku industriju koju više nema, da se to nekako prevede na taj neki jezik tog vremena. Zato što liberalni napad na ljude u privatizaciji, na neprijatelje privatizacije je bio
to su neki sebični ljudi koji se bore isključivo za svoje interese i koji ne vide dalje od tog svog malog interesa, a interes je da se mi privatizujemo, da postanemo jedna moderna privreda i ne znam šta da se razvijamo, a oni to sprečavaju za sve nas ostale i za svoju decu i ne misle ni na koga i ni na šta, nego im je samo do tog nekog održavanja svojih pozicija koje su iz raspalog socijalizma koji nas je sve uništio na sledere. To je bio narativ. Prevesti njihove zahteve na jezik tog vremena je bilo jako pomoglo u tim borbama da ljudi ostvare neke svoje interese. Ako mogu da se reinventuju, što kažu klinci, kao borci protiv korupcije u odnosu na kao ljudi koji se bore za svoj položaj, odnosno protiv uništavanja, degradiranja svog položaja, svojih pozicija nasleđenih iz socijalizma. To jeste bilo od velike pomoći, da kažem, u tim nekim konkretnim borbama. Ovo što je ostalo kao neki negativan zaostatak jeste ovo, kažem, što sa čim zaista treba da se borimo kad danas razgovaramo sa ljudima koji se organizuju, kad organizujemo kad se organizujemo oko društvenih nepravdi, jeste da zapravo nije sve korupcija. Sad moramo malo da zaboravimo taj jezik jer živimo u malo nekom drugačijem vremenu u kojem nam to više nije od pomoći. Ali ja hoću reći, pazi, možda je to na nekom ali baš tako kako ti ga vrlo si lepo prikazao kako je to bilo tretirano u to vreme. Sećamo se i one kampanje početak za imetak, za privatizaciju i tako dalje. Dakle, baš to je bila priča. Ovi hoće samo za sebe i to smo možda i pominjali ono istraživanje koje je radila CIA ovde, odnosno Freedom House, gde su shvatili da bi se radila privatizacija i sve te stvari, najbolje ljude plašiti njihovom decom. I govoriti, ti ako spraviš sindikat, to je, ti ćeš sebi pomoći, ali će tvoja deca, zato što neće biti modernizovano društvo, propadati i tako dalje, i to je potpuno sve tačno. Ali zapravo da pogledamo, ja bih stvar okrenuo na opačke. Ta retorika antikorupcijska je možda u konkretnim slučajevima mogla da pomogne ljudima, da li sad Jugoremedija, da li negde drugim slučajevima korupcije. Ali da li je ona na strukturalnom planu imala zapravo jako negativan jer je efekat, jer je otvorila prostor G17+, DSS-u i Borisu Tadiću. A onda na kraju svega toga, kao šlagu na tortu, Aleksandru Vučiću da sebe predstavi baš na tom, jer ne bi mogao Tadić, Koštunica i Mlađan Dinkić da se predstave kao borci za radničko samoupravljanje. Pa da kažu, mi smo borci za radničko samoupravljanje. Oni mogu sebe da predstave, jer je ideološki njihov element koji oni mogu da prihvate je borba protiv korupcije. Tu imaju dva pitanja, da na jedno pa drugo pa da dobro. Prvo, jel misliš da je bilo realno 2001. 2. 3. godine boriti se i izboriti za opstanak radničkog samoupravljanja? Da li je bilo ikakve realnosti u tome oko koje bi se... Sad čak i da... A da li je bilo realnosti da se spreči privatizacija ili korupcija? Jednako nerealno, ali bi barem bili jedna na pravoj strani istorije. Pa čekaj, jesmo uspeli da uvidimo negde neki uspešan primer sprečavanja korupcije i privatizacije u tokom... Mislim, dakle... Podobot, kako ti kažem, trajno nisi... Pa to je poenta. Ako nismo imali... Mnogim ljudima je to kupilo vreme u jednoj situaciji u kojoj jeste između ostalog bila i trka sa vremenom, tako da u ne mislim da se radi samo kao konkretnim pojedinačnim slučajima u kojima je bilo korupcije, zato što je upravo zakon o privatizaciji bio ekstreman primer onoga o čemu smo malo pre pričali, vlasti koja je sebi napravila idealan zakon i čak ni takav nije bilo u stanju da poštuje. A Branko Pavlović je dobar primer. Jeste. I neki, ono što smo još dobili iz toga jeste priliku da to vidimo ako hoćemo o tome da govorimo, odnosno ako ima ko da priča o tome. Mislim da pokušaj otpora, meni je makar izgledao, ali ajde da razgovaramo o tome, prošli smo zajedno kroz to vreme, pokušaj otpora ukidanju radničkog samoupravljanja i privatizaciji društvene svojine je meni iz perspektive 2002. i 2003. godine izgleda kao potpuno izgubljena bitka. Kao nešto što, znači, kako ulazimo u ovaj proces da ljudi zaštite svoje pozicije. Znači, to je bila, kako sam ja razumeo, operacija čuvanja svojih pozicija nasleđenih iz socijalizma.
ne da može da se sačuva poredak koji već Milošević krenuo da ruši, da se razumemo. Ma dobro, naravno. Znači, samouprave, društvenu svojinu je privatizovala Demokratska stranka. Radničko samoupravljanje uništio već Milošević. Početkom 90. godina povremeno sa zamenom radničkih saveta za upravne odbore i to. Znači, to je već se bilo potpuno zakupalo. Kako ne, kako ne. Mi smo već ušli prilično razorenog tog sistema u 2000. godinu. Onda je, naravno, krenula pljačka društvene svojine. To je da razdvojimo, znači ono samoupravljanje kao oblik uprave i društvenu svojinu kao oblik svojine, sa svojinom se na ono krvav način obračunala Demokratska stranka, Koštunica i onda opet Demokratska stranka. Sad, drugo pitanje to koje si postavio, da je istovremeno to borba protiv korupcije ili proklamovana borba protiv korupcije bila platforma za Dinkiće, Koštunice, pa onda Tadić protiv Koštunice, prvo oni njega smenuli zbog korupcije, sad on njih smenio zbog korupcije, pa onda Vučić sve njih zajedno zbog korupcije i sve tako, da. I koliko je to što su se radnici za čuvanje svog položaja nasleđenog iz socijalizma borili antikorupcijskim jezikom, koliko su te stvari, negde naravno da jesu, sve se to događa u jednoj istoj javnosti, ali više tako što je, na primjer, konkretno Mlađan Dinkić, verovatno kao najekstremniji primjer svega toga, non stop stvarao prepreke i nametao to liberalno razumevanje korupcije za koje ovde takođe trebalo da se, mi smo bili pripremani da budemo isto kao Rumunija, da borba protiv korupcije bude nešto čime se narod drži pod kontrolom. I Verica Barać je njima sjebala koncept, da se razumemo. Znači, i o tome o čemu Boris Begović zapravo i piše kada kaže u jednom trenutku u knjizi jedna iz sredine 2000. godina, kada kaže da je Verica Barać za borbu protiv korupcije uradila ono što je Šešelj uradio za parlamentarizam. Ponarodnjačila ga, poseljačila i ne znam šta. Znači, oni su bili potpuno besni što, imajući u vidu da je ona rukovodila Savetom za borbu protiv korupcije, a ne neko drugi, što je njima između ostalog propao taj koncept, čega je Dinkić onda bio najveći eksponent. Sećaš se svih onih mafija, stečajna mafija, profetna mafija, ova mafija. I on negde pokušava da komunicira sa tom nekom artikulacijom koja postoje među ljudima i da im stalno daje nekakve glave, da ih nekako umiri i da nekako proba da uspori i razjebe taj neki proces koji se događa, tako što će povremeno da kaže, evo radimo nešto na tome, viš pohapsili smo neke profesore, viš pohapsili smo predsednika Privrednog suda, u zgradi suda, u njegovoj kancelariji stavili smo mu lisice na ruke i izveli smo Gorana Kljajevića pred kamerama, znači sa lisicama sudiju, vidite da radimo, crko smo od rada. Znači, kao jesu se oni trudili da ono, svaki put licitirali sa nekim mogućim odgovorima na tu neku artikulaciju koja postoji, ali to je prosto njihova reakcija koja ono, uvek znaš da će da se desi. Ali čekaj, ajmo, ako si već uzeo tog Dinkića, ja bi onda ukazao na jedan slučaj, dakle, Dinkića to nije sprečilo, kako bih rekao, to Vericino ponarodnjavanje koncepta borbe protiv korupcije. Složit ćemo se da... Ne, njega nije, izvinjavam, njega nije, Borisa Begovića jeste. Da, CLDS stavi šapu na borbu protiv korupcije, između ostalog na fondove, da oni budu ti koji objašnjavaju šta i da oni vode taj proces. Ali šta hoću kažem? Znači, Jugo Remedija nam je dobar primer borbe tranzicione u Srbiji. Da li smo mi imali na kraju situaciju da je političko predstavništvo ljudi iz Jugo Remedije izašlo u koaliciji sa Dinkićem na izbore? Nismo. Kako nismo? Zar nisu oni ušli kod Rasima Ljajića koji je zajedno izašao sa Dinkićem na izbore? Onaj kriminalac iz Jugo Remedije radio sa Dinkićem, onaj krimos koji je teo da kupi Jugo Remediju, kako se zvao? Jel govoriš o Radetu Basti ili... Ne, bre, ovaj kriminalac, tajkun koji je... Nini Stefanović, prvi ovo. Da, prvi. Okay. Znači, na kraju se ekipa iz Jugo Remedije, koja se borila protiv cele situacije, je formirala partiju koja se zvala Solidarnost. Ravnopravnost, koja je onda ušla kod Rasima Ljajića u stranku. Da. Jel' tako? Jeste. A Rasim Ljajić je izašao na izbore, te prve kad su oni ušli kod njega, izašao na izbore u koaliciji sa Dinkićem. Ali prvo, ljudi iz ravnopravnosti, hoću reći da je to nekako progutano, da je ta stvar nije smetala da ta ekipa proguta
tu vrstu otpora da je proguta i stavi u svoj kontekst. Ajde. Ja uopšte ne mislim da je postojala ista namera ljudi iz Jugoremedije i Dinkića. Mislim, o svemu ovom trebamo da razgovaramo, samo da ne prećutimo ono svoje mesto i ulogu u svemu tome, da ne bude sad ne prema neku mimikri od svega toga. Znači ovako, ravnopravnost je zbog promene zakona o političkim partijama bila prinuđena da uradi nešto da se ne bi ugasila. Znači, to je 2010. godine, je li tako? Da. Promenjen zakon o političkim partijama, to je jedan od najkrupnijih koraka u ovoj monopolizaciji političkog života tog buržoaskog parlamentarnog u kome živimo danas, kad je broj potpisa koji je potreban da se skupi za formiranje političke partije skočio sa slobinih 100 na 10.000. Sa 100 na 10.000. Znači, ti si mogao političku organizaciju da imaš sa 100 osnivača i da se baviš politikom, naravno, jel, sloboda organizovanja kako smo imali za vreme Miloševića, koju su nam ukinuli 2010. godine, kada nije zapravo pravo na političko organizovanje u smislu političke partije i učestvovanja u političkom životu ograničeno sa nekih 50-60 hiljada evra. Da. Što znači, suštinski znači zabranjeno je organizovanje. Nastava korupcije, koja nam je tema, da. I onda sve lokalne političke organizacije, pošto je ravnopravnost bila praktično skoro isključivo na teritoriji Zrenjanina, je radila tih par godina koliko je radila pre nego što se zakon promenio, i jednim delom na teritoriji susedne opštine Žitište, i to je to. Znači, vrlo ono ograničenog, do još lokalno. Je cela stvar bila u razvoju. I taj razvoj je presečen tim zakonom i onda su svi morali da se odluče šta će da rade. Da li će da se prešaltaju da budu grupa građana, odnosno izborna lista, obična, znači da ne budu više organizacija nego nekakva grupa građana, koja onda se bukvalno reformira za svaki izbor, jer grupa građana nije on čak ni pravno lice, bukvalno. Ili će da nađe partnere sa kojima će da skupi 10.000 potpisa. Ja sam bio u glavnom odboru ravnopravnosti kad je donošena ta odluka i ako me pamćenje ne vara, bio jedini koji je glasao protiv odluke da svoju sreću tražimo sa Rasimom Ljajićem. Ovo, čisto da se razumemo. Ne, znači, nisam joj ovo mislio kao napad na tebe, nego kao primjer. Ne, važno je da objasnimo da ne bude, da se pravimo kao da pričamo u situaciji u kojoj nisam učestvao. To mi je malo bez veze, zato sve ovo objašnjam. Ne, čak nešto. Stvarno ne mogu da se setim, mislim, ono, kao da mogu ja potražim taj zapisnik. Sigurno sam glasao protiv, a bojim se da sam bio jedini. Da. Prosto generalno raspoloženje je bilo da, dobro, on ima neke, mi smo negde procenjivali da možemo do 3.000 da skupimo, mislili smo, ok, on je neki malo krupniji igrač, nekakav je socijaldemokrata iz te neke ranije... Ono blerističkog tipa. Iz te priče 90-ih, kakav takav, i on isto na... gde je njemu pretežno baza bila na Sandžaku u to vreme. Isto, otprilike, ne može da dobaci do 10.000, ali je jak, trebat ćemo mu i bit će neki dobri uslovi. To je bila neka logika. Onda je formirana zajednička organizacija SDP, tadašnja, iz koje su ljudi iz ravnopravnosti istupili još i pre izbora. Znači, njihov boravak, ja se nisam učlanio u SDP nikad, njihov boravak u SDP-u Rasima Ljajića je bio oko godinu dana otprilike. I znači, shvatili su da su pogrešili i da tu za njih nema leba pre izbora 2012. godine. A ne 12. bili su lokalni izbori. Bili su lokalni izbori odbora nadalje, gde su bili u koaliciji Ujedinjeni regioni i SDP. Skrenuli smo sad sa teme, u svakom slučaju ja sam hteo da kažem da, dakle, čak i u situaciji kad imaš ljude koji se biju s policijom, kao što je bila situacija sa Jugoremedijom, ti ljudi na toj retorici mogu da budu integrisani, to je bila moja, nisam uopšte mislio ni na koji način. Ali to je odlična poenta, ali to znači, bukvalno to je ono na što mislim kad, ono, verovatno ulazim previše u detalje, pa ono, ne artikulišem dobro poziciju zbog onog gomile detalja. Upravo na to mislim kad kažem da je klasnoj borbi borba protiv korupcije dobar sluga, ali zao gospodar.
ume da te uhvati u svoju logiku, a ako te uhvati u svoju logiku, za sekund ćeš se naći u kontradikciji, čekaj, a što onda ti nisi za doslednu primjenu zakona o izvršnom postupku? Zakona o izvršenju i obezbeđenju, izvinjavam se. Da, naravno. Kao, ako si toliki legalista, znaš, ako da, se ti... ako... ne praviš... ili kao što kaže stara afrička poslovica, ne možeš da napraviš, srušiš kuću gospodarovim alatkama za rušenje kuće. Dakle, pitanje je, dakle, kolika je mogućnost da ti zapravo koristeći to izbjegneš to što ti nazivaš stavljanje, bivanjem lošeg gospodara. Koliko, pa, koliko je to moguće uzimajući u obzir da mi ne kontrolišemo sistem? Dakle, kako se javno interpretira pitanje, na primjer, korupcije, dominantno, koliko god naša borba bila, će biti kroz sistemske medije, državne ideološke aparate, ove one. Pitanje je, znači, mi možemo, naravno, pružimo otpor, mi možemo da utičemo na to da se delimično na ovaj ili onaj način nekako stvari kreću. Ali da li ono, što se kaže, u krajnjoj instanci, da li mi možemo da damo definiciju u krajnjoj instanci i ako ne možemo, da li smo mi onda korisni idioti time što pokušavamo da iskoristimo taj pojam u našoj borbi, a zapravo u krajnjoj instanci uvek bivamo iskorišteni od strane vladajuće klase? Mislim da ga nemamo u krajnjoj instanci. Ok, još jedno pitanje koristi i štete ovde postoji. Nismo ga još pomenuli. A to je ne samo iz vremena privatizacije. Bog me čak i danas u ovom mnogo svirepijem kapitalizmu nego što živimo u to vreme kad su ljudi još imali da se kače i za neke ušteđevine i za neke kakve takve kolektivne ugovore, one koji su već bili, ali makar su postali, sad ovo je potpuni pakao gde, u kome živimo u odnosu na to vreme, ali... Znači sad kad je ogoljeniji kapitalizam nego što je bio u vreme kad je, ono, kažem, nešto si još vukao neke pozicije iz SFRJ-a, koliko je teško organizovati ljude, koliko loše utiče na njihov borbeni moral i na samopouzdanje kad shvate da se bore protiv zakona. To je ono što viđamo u krovu nad glavom, između ostalom. Znači kad ljudi treba da se bore za sebe, koliko šljonu i kao da izgube tlo pod nogama, kad shvate da nemaju zašto da se uhvate da mogu da objasne da su zakonski u pravu. Kad shvate da, znaš, kad dođemo u onu situaciju, znaš šta, sud je ovo presudio, zakon je na njegovoj strani jer je zakon jebeno nepravedan i nepravedan zakon je na njegovoj strani. I onda se branimo ovako hajdučki, znaš, kao branit ćemo se u fazonu, ako ćeš ti čovječe se braniš, ja ću uvek da budem prvi do tebe, toliko mogu, ali... Znači, pa, zato je potrebno raditi na širenju anarhističke ideologije, da ljudi razumeju da su zakoni protiv njih, da se razumeju da je taj sudija protiv njih, da nije sva... On čak može da radi, što se kaže, da radi svoj posao, taj sudija radi po zakonu. Razumeju. Dakle, znači... samo govorim o tom trenutku da kad razumeju, to kaže, u toj meri pada borbeni moral da jako često imamo situaciju da ljudi prosto odustaju od sebe i da krenu da razračunavaju, ok, možda mogu negde pod kiriju, možda mogu negde ovako. Znači, to, taj udarac, mislim i iskreno, ne znam, sad ovo, ajde, možemo i o tome da pričamo, imamo svi ono iskustva i sa, jel, drugim zemljama, drugim, ono, političkim organizatorima u drugim sredinama. Meni se nekako čini da je i to malo povišeno u našem društvu. Neko poverenje, ono što kažu ovi pravnici, kako ono beše, ono latinska, surov zakon, ali dura lex ad lex. Da. Znaš, to je prilično ukorenjeno u našoj kulturi. Da negde nekako, znaš, ali ma samo da, znači, to, prvo, ljude je teško razuveriti, iako ima ona fraza, svi kažu pravo i pravda nisu isto, ali to je fraza, to se samo tako kaže. Kad se ljudi, ono, kao to, kao mi svakodnevno gledamo u krovu, kad se ljudi suoče sa činjenicom da to što je njima nepravedno, da je zapravo po zakonu. To, ne znam, nekako mi se čini da je naša kultura takva da je to onako još dodatno žestok udarac koji prosto, kako ti kažem, utiče na borbeni moral i da je negde posao organizatora, kao što mislim da je bio i u vreme privatizacije i mislim da je danas, mislim i da je danas, jeste da da svojom artikulacijom dovedeš do toga da
da ne bude situacija mi protiv zakona. Jer prosto pada, u toj meri pada borbeni duh. Da, ja moram reći da ja imam potpuno drugačije iskustvo. Dakle, meni se čini da mi živimo i generalno čini mi se da je naše društvo, imamo potpuno različite perspektive, što je i logično. Da, jer, kako bih rekao, jer imamo različite političke stavove, ali meni se čini iz mog iskustva je, dakle, da su ljudi u Srbiji potpuno anarhistički orijentisani. Da postoji taj jedan tanak sloj nečega što je, se smatra za društveno poželjno reći. Da si Srbin, pravoslavac, da radiš ono što je u interesu države i tako dalje, ali da to zapravo nije uopšte. Znači, ovdje su svi, 70% ljudi su pravoslavci. Niko ne veruje u Boga. Niko ne veruje u Boga, nema ništa. Znači, svi će kažu, mora naša država, jako niko neće plaćati nikakve poreze, da vidi ako može nekako zajebe, svako će to da radi. Ja mislim da mi kao organizatori prvo imamo obrnutu stvar, da mi treba da im kažemo, ej ljudi, to što vi osjećate je okej. To je okej. To što je društveno poželjno, nama vladajuća klasa rekla da mi treba da radimo u interesu bogataša, da treba da radimo u interesu crkve, da treba, da to sranje, osvestite to. Jer mislim, kako bih rekao, ako ti govoriš o nečemu što postoji kao nasljeđe iz socijalizma, koje nesumnjivo postoji, postoji i ovo kao nasljeđe iz socijalizma. Gledao sam nedavno neku decu, znači, koja su bila mlada krajem 80-ih, znači to su sada srednjovečni ljudi, devojčice iz doma za nezbrinutu decu. I sad nešto pričaju na televiziji o istoriji, šta se nešto, nekad nešto dešavalo, i kaže devojka, devojčica ima, ne znam, 10 godina, 12 godina, kaže, ma to je bilo nešto davno, još u vreme kapitalizma. E sad, ta devojčica je, to je fenomenalno, to je fenomenalno, ali to se dešava, znači, ta devojčica sad ima 50 godina. Znači, hoću reći, ljudi dalje pamte, kao što je rekla, jel Vesa Zmijanac bila, znači, htjeli su me da zaboravim, ali svi, niko nije zaboravio. Kod nas ljudi znaju šta je stvar. Samo treba da im kažemo, e ljudi, to je okej da znate. To je okej da znate. Ali, pa izvini sad, mi smo sad potpuno otišli u smislu, ne, nismo. Mislim da smo baš na dobrim pitanjima, kao upravo oko toga kako kakav je odnos prema pitanju korupcije u borbi. Borbu, mislim, složit ću se negde da jeste da jeste takvo razmišljanje kao što ga opisuješ. Potpuno je druga stvar kad za to razmišljanje treba nešto da rizikuješ u nekoj borbi. Tu se te stvari menjaju kada, kažem, mislim da postoji baš onako panika. Panika ovdje. Sa pravom panika, ja znaju da su se upravo od nezakonite situacije. Od represije. Čini mi se neka panika koju, možda je to ovo potpuno anegdotalno, prosto mi je neko iskustvo da je možda u nekim drugim zemljama, u nekim drugim kulturama nisam vidjel. Da ono kao prosto ostajemo bez bez borbenog morala. Pazi, ta panika je utemeljena u represiji. Dakle, da, kaznit ćete. Dakle, ljudi tu nastupaju iz pozicije, doći će neko, tući će me, stavit će me u zatvor, naterat će me da platit će vam sljedeći ceo život, to svate para. To nešto, znači, što može da se racionalizuje. Da, to nije neka, da, nije nereala, nije neracionalan strah, da kako bih rekao. Ali ne, ali i ta kazna nešto košta, i postoje neki mehanizmi kako se obezbeđuje, i kako se, kao nije to sad kazna, nije to neka metafizika sad, ono, kao bit ću kažnjen i ne znam šta. Ono, kao čini mi se da ima malo, ono, ili makar često ne ilazimo u situaciji. Da bukvalno, ljudi se odseku potpuno. Kad se desi ta promjena i kad dođemo do one tačke u kojoj mi više nismo neko ko o sebi govori kao da štiti zakonitost, kao da štiti vladavinu prava, kao da se bori protiv kriminala, nego da smo neko koje su ovu stranu zakona. Kažem, potpuno različite iskustva. Teško ljudi i društveno teško objašnjavaju svoju poziciju. Svojim bližnjima, ne da izađu u medije, svojim bližnjima teško objašnjavaju poziciju kad se nađu s one strane zakona. Ja moram priznati da imamo baš različite iskustva. Meni se čini da u tim situacijama, kad je takva neka situacija, ako se gurne ka radikalnijem pravcu, ako se kaže, ja se sećam kad smo okupirali rudnik u Kostolcu,
Znači, mi smo došli tamo, nas bilo 20, 30, možda došlo, veliki protesti rudara, mi smo se rasporedili u tu masu, ljudi kažu, evo, ovi nas maltretiraju, šta da radimo, oni tvrde da je ovo sve prema, bukvalno, zakonito, oni rade ovo, ono, kad su teli ono da dela EDB na profitabilne i neprofitabilne delove, dakle, mi smo iz mase krenuli i govorimo, daj da im jebemo mater, idemo da okupiramo rudnik i tako dalje, mi smo sa svim tim ljudima uletili u rudnik, uletili u menadžment, jurili direktora. Apsolutno nije bilo tu problema, ali to je, opet kažem, tema koja će nam se svakako provlačiti kroz naše diskusije i dalje. Da ne, ja bih nekako išao ka zatvaranju emisije da ne bi udavili... Ako mogu samo jedno pitanje, još je istorijsko, da postavim kad smo već ovde, ne verujem da ćemo se ikad više vratiti na to pitanje, a baš me zanima tvoje mišljenje. Te vaše neke, ono, mislim, makar ono, van u ljudima, ono, široj javnosti, da kažem, meni, najpoznatije akcije Kostolac i Bor također. Da, da, da. Koliko misliš, ja ti se kažem kako meni izgleda, da imam tvoje mišljenje kako to meni izgleda. I jedna i druga situacija, ti si radio sa radnicima u kojima sa njima nisi morao, ne znam da li si, ali nisi morao da razgovaraš o privatizaciji. Njihov stav prema privatizaciji u obe te situacije i RTB Bora... Mi smo baš pričali o privatizaciji u Kostolcu, jer oni su nameravali, to je bio onaj proces kada su pokušavali da rasparčaju velika preduzeća, da odvoje one delove koji su profitabilni, da bi mogli da ih privatizuju od ovih delova koji nisu profitabilni. I ovi niski kopovi su bili predviđeni da se to skloni, a da imaš ovu distribuciju i te delove gde može da se privatizuje, pa to onda da se koristi. Mi smo baš pričali o privatizaciji sa njima, da je jasno da se to radi u kontekstu privatizacije. Ok, samo da, mislim, ok, sve se radilo u kontekstu privatizacije, a šta sam zapravo hteo da pitam? Često je problem u artikulaciji borbe i javnoj. Bilo to, ti generalno si imao dosta veliko raspoloženje radničke klase za privatizaciju, ne samo zato što su sindikati tako o tome govorili, nego to je često, to je bio duh vremena, to je često je bilo raspoloženje i ono da privatizacija bude poštena, a ne pljačkaška, nije to samo Mika Smiljanić artikulisao, to je dosta dolazilo grassroot, ne kao, naravno, svi, ali često jeste to bilo i nešto što su ljudi hteli da čuju. Da se oni generalno slažu sa tim da misle da onaj sistem imao probleme koji se leče privatizacijom, bili su negde na nekom nivou uvereni da to jeste taj put, ali da to bude pošteno i da to bude po zakonu. I to je između ostalog bilo i nešto što su ljudi i sami mislili. I onda, ako se baviš to konkretno, neko ih je kupio, krši se ugovor, ako se baviš time, onda ti je neizbežno da sa njima prosto uđeš u razgovor o privatizaciji, razgovor u smislu od koga zavisi ishod njihove borbe. Da li su za ili su protiv, da li, znaš, koliko oni sami misle da se zapravo radi samo o poštovanju ugovora, a ne da se treba povući unazad iz te situacije. Koliko misliš da bi vama u Kostolcu i u Boru situacija bila komplikovanija, da je bila situacija da su ljudi, da si prosto morao da se suočiš sa činjenicom da postoji raspoloženje ljudi za privatizaciju samo za pošteno? Razumeš. Prosto, razumeš šta ti pitam? Jasno, ne, razumem potpuno. Aha. Pazi, znači tu postoji par stvari. Znači mi smo prvo sve vreme vrlo jasno išli sa otvorenim našim pozicijama. Znači mi smo nastupali s pozicijama radničko samoupravljanje, sa tim da naravno nismo sad ulazili u detalje da mi objašnjavamo u propagandi kratkoročnoj kako je anarhističko radničko samoupravljanje drugačije od SFRJ. Nego je to bilo na nivou pošaljice, oni kažu pa to je nešto kao Tito, mi kažemo kao Tito ali bolje. I to je nivo taj. Znači mi u tom smislu smo vrlo otvoreno govorili da smo za radničko samoupravljanje i ljudi su znali da se mi zalažemo za radničko samoupravljanje. Kako su oni to interpretirali, kažem, da li su oni to smatrali da je to vraćanje na Titov sistem ili nešto tog tipa, to je sad drugo pitanje. E sad, ono što je specifikum je da smo mi mnogo često, u gotovo većini slučajeva, se nalazili u defanzivnim borbama. Da. To su bile borbe kad su već krenuli ljude da otpuštaju. Ili da ih rasparčavaju preduzeća, pa da ih otpuštaju. I onda su ljudi bili u fazonu, sad ću da im jebe mater. Okay. Sad ću da im jebe mater, sad je došlo do ovde, sad ću da im jebe mater. Znači, nije bilo toliko često ofanzivnih borbi, nego su to bile situacije, firmu privatizuju i otpustit će 50% ljudi. I to je tu.
Da, da, i to je tu, i tih 50% ljudi, da, i mi smo ti koji dođemo i kažemo, e, ljudi, daj da im jebemo mater, ne smije nikog da otpuštaju, ovo moraju radnici da kontrolišu preduzeće i tako dalje. Ali mi smo onda imali situacije permanentne državne represije. I mi smo hapšeni permanentno, svaki put kad se krene nešto malo ozbiljnije, posle blokiranja autoputa u Boru, posle Kostolca, posle, imali smo za vreme Sablje ovog ministra rada, ovog kriminalca iz SNS-a Milovanovića. Koje dok smo mi u zatvoru zbog ubistva Đinđića i našeg saopštenja ubistvu Đinđića, priča u novinama anarcho-sindikalisti plaše strane investitore. Da. To su bili naslovi, kao mi sad idemo, plašimo strane investitore koji samo što nisu došli da daju milijarde da svi žive ovde kao, kao bogovi. I onda samo imaš neke zle ljude koji idu okolo, to i plaše. Mislim, u tom kontekstu je situacija bila takva... To su bukvalno i nama govorili, znači ono kao jedan od šlagera koji je važio i za Branko Palovića i za Vericu Barać je bilo da rasteraju strane investitore. Sartid je bukvalno zakopan tako. Da. Iako su oni sve onako na sastancima Labus i Koštunica kad su došli, sve su oni to rekli, onda rekli, sve, ok, sve smo se razumeli. Ovo ne smemo ni da zucnemo jer ćemo da rasteramo strane investitore. To. Tako da to je kao stalno, i javni napadi su bili takvi. To je nas povelo dotle da smo mi radili oko velikog broja fabrika plakatiranja sa sloganom radne akcije, a ne strane investicije. Baš da bi se obračunali sa tom idejom i da bi ljude podsjetili na vreme kad ti nije trebao strani investitor da izgradiš autoput. Nego si sobstvenim snagama. No, otišli smo daleko i udavit ćemo ove naše nesrećne gledaoce. Super da smo krenuli ponovo i vidimo se za 15 dana onda opet.